Bi birali jednu žensku osobu da dovedemo u podcast? Brate, ja bi doveo... Zoricu Bronclik. Ovo je Sony fanser. Ja bi doveo Janu Dačović, muđinu devojku. Ne, treba nam neka riba koja ima ono... Ma bre, džehvi, brate, šta pričate? Da čujemo je li bio Lesori ili ne, brate. Konačno da se otkrije. Da vidimo da je li jebe Nino Ćelebić bolje, a? Stavimo je na lie detector. Eno, piše gore šta ne kaže. I dobar dan i dobro došli u novu epizodu Karting Club podcasta. Ovo je vanredna jedna epizoda, malo fudbalski podcast, a? Počela je, počinje. Opšta šorka, lete pesnice, guess who's back, šutiraju se po podu. Vratili smo se. Ja sam se vratio. I ja sam se vratio. Danas ćemo s vama podeliti naša mišljenja o... sport. Jej. Zavim se, bit će neke razne teme. Će biti neko pušenje kurca. Biće od Guge, krajem podcasta. Ajde sad, Aco, malo nam reci nešto o sebi. Jedno vremena se otvorio svoj OnlyFans, čime se baviš? Volim. Luka Silni, shoutout. Molim te, buraz, ne. Sad snuli smo ovde. Ovo je vanredna epizoda jer se svima snima ove nedelje. A mi za vikend dovodimo prvog gosta, boga mi. Ikada u istoriji karting kluba. Tako da smo iskoristili mi priliku malo da popričamo i o fudbalu. A tamo će bude jedan pravi košarkaški specijal sa Tomom i gostom iznenađenja. Reci, vidim da imaš pravi nešto. Pravi košarkaški spektakl sa p***om. Sada, a to će sad ide blip. Da, blip. Preko mojih ustiju. I da, došli smo da pričamo o fudbalu, pošto smo, kao što već svi znate na ovom kanalu, karakterisani kao veliki fudbalski znalci. Iz podcasta u podcast, fudbalski... Ovo ide jedan kafansko fudbalsko. Nažalost, najveći među nama fudbalski znalac, Iđa, nije mogao večeras da bude tu. Verujem da će u komentarima, ono, tuga... Otišao na Euroviziju. Priprema se za Malmo. Da osvajamo, a? U backstage-u, pa su Iđom sigurno. Biće jako, brate. Dobro, hoćemo da počnemo onda od... Ne znam, od čega želite, hoćete od fudbala ili od košarke ipak? Ajmo fudbal. Ajmo fudbal. Fudbal je bio najzanimljiviji. Ajde, počnemo od fudbalice. Dajem reč Bekiću da započne utakmicu po njegovom meniju. Meni? Pa, znaš kako, moram ti priznati... Ne znam da li ste vidjeli... Znate ko je Micah Richards? Da. Naravno da znamo, to je jedan od najboljih onih kao, pa to je kao Pandita, TV show pre utakmice. Da, ono sa Anrijem i to. Jeste vidjeli njegove predikcije ko prolazi dalje iz ovih četiri? Sve promašio. Slušaj, koliko trebaš da budeš znalac da ubodeš sva četiri, toliko trebaš da budeš i znalac da promašiš sva četiri. Tako je, i kao veliki znalac što jesam, i ja sam promašio sva četiri, tako da... Stvarno. Da. Tako da, eto. Pazi, sve mi je jasno. Ne znam šta da kažem. Jasno mi je sve da promašiš, ali baš da probašiš da će Atletico da prođe, to mi je već malo čudno. Što, ja sam očekivao da će Atletico dalje. Ne može. Čekaj, šta ti si mislio da će Borussia da prođe? Pa hoće. Meni je... Brate, najslabiji Borussin tim u poslednjih 20 godina, otprilike. Pa ne znam, ne bih se složio, imaju tu par dobrih igrača. Imali su uvek par dobrih igrača, koja je tvoja pojenta. Ali ova ekipa Borussia mi ima neki šmek. Šta znam, dobri su mi. Pa imaju priču. Imaju srce. Ali ono, po meni... Sancho. Pošto najgore odigrao mnogo dobru utakmicu. Ma, Hummels. Kako zove, dobar je Hummels. Jedino što dao to gol, ali namestio onaj prvi gol ovom Brantu. Tako da je bilo ludilo. Ne znam, što bi... Ko je vama bio ovako, da vas pitam, ono, najbolji duel? Pa meni Barsa... Jel računamo obe tekme ili ovo što je bilo ove? Sve ukupno. A City Real, ne možeš i... Ja baš ne znam, ja bi verovatno stavio Barsu. Brati, svi su mi bili dobri, osim možda Arsenala, Bayern. To je bio najgore sigurno, ali znaš koja je fora? Ja mislim da je možda čak i Borussia Atletico bio najbolji dvomeč. Pa mislim, bilo je zanimljivo kako se odvijala situacija. Da. Bilo je najviše preokreta, nekako Real City
su i najkvalitetniji timovi. Naravno. I onda na takav duel sa najkvalitetnijim timovima. To jeste, ali prva utakmica je bila mnogo bolja nego ova druga. Ova druga je bila teška za gledati. Ovaj Real je blejao 120 minuta u kaznenom prostoru. I kao razumem, oni su bukvalno poslali i rekli, drugačije ne možeš da ih dobijaš. Što je istina. Ali za gledanje nije baš nešto spektakularno. Kako ih mrzim, brate. I opet će dostaviti. Ali pazi, brani se ti protiv City-a 120 da, minuta. Da, to je ludilo. I to da City, realno, da kažeš, nije imao toliko nekih, ono, mnogo ozbiljnih šansa. Bila ona prečka, Haaland. Bila ona prečka, ali osim toga, stvarno, Real sve van, van 16 terca su da, bili to. Šuteri. Jeste, jeste. De Bruyne se propisno ispucao unutra. Da, da, da. Propisno šutira se našutirao je De Bruyne. Da, ali ono, možda ne bi počeo od Real. Mislim, ili ćete da počnemo od toga kao najkvalitetnijih duela koji... Ne, aj da počnemo od time što ćemo da smemo Arsenalu. Pa, brate, znaš meni je njih žal. Znaš što je to meni tuga? Ti ne možeš da pobedi, znaš što je to meni tuga? Realno, to sam negde pročitao, ali to je stvarno istina. Ako ti kao ekipa, mislim Arsenala, koja je realno najbolja ekipa njihova u poslednjih 10 godina, ne možeš da pobediš najslabiji Bayern u poslednjih 10 godina, onda stvarno nema šta da tražiš. Mm. I okej, okay, Arsenal možda, negde može da se kaže da su bili bolji, barem u prvoj utakmici. Dobro. Pa nekako ne znam, ono... Očekivao sam, ja sam baš očekivao da će oni da prođu. Kako stignete, ja na primjer, kako stignete pogledati i Bayern i na primjer Real? I šta menjate sve vreme? Pa malo ispratiš, malo jedno, menjaš malo šta ti se gleda. E da, to hoću da kažem, brate, svako drugo takmičenje ima utakmice u različitim terminima. Evroliga zašto nema. Liga šampiona? Dobro, ali Evroliga ima 17 utakmica, brate. U dan. Sve počinje u isto vreme, meni al, je nevjerovatno. Ali zašto... Kako uvek uspiju to da odrade? Zašto jedna tekma, naročito kad dođeš do ove faze, kad imaš ono dve tekme dnevno, zašto jedna nije u 7, a jedna u 9? Zar tako nije bilo tokom Covid-a? Ja mislim da je bila jedna sezona Lige šampiona kad su bila različita vremena. Ali tad si igralo sve na istom stadionu u fazonu Lisabon. Da, ali kao, zar je bitno? Ali nekako opet, pazi, tebi je... U Minhenu ti je to događaj i o tome se priča cele, tri nedelje se priča samo o tome i sad ti da staviš neki termin u 7 koji nije najbolji termin, malo i to bez veze. Ali znaš koja je fora? Mislim, čak i pola sata razliku da napraviš, to i dalje pravi neku razliku. Da, to, razliku, to pravi ogromno, pogotovo zbog poluvremena. Upravo to. Imaš. Kao, meni je neshvatljivo kako ti i dalje forsiraš tu priču da sve tekme kreću u 9. Na, meni je, na primjer, 15 do 9 i 9 i 15, to bi mi bilo okej. Okay. Da. Tako neku malu promenu da mi dobro, baci. Da. Kako zove, pa ne znam. Dobro, što smo odlučili, o čemu, u kojem putu? Arsenal Bayern. Ajde, Arsenal Bayern, to će verovatno najkraće da bude. Arsenal Bayern, ne znam, Arsenal po običaju... Mlak. Mlak. Što se kaže, ono, čokuju. Već dve sezone čokuju. Arsenal mi je malo ko Duljev Partizan, brate. Nekako malo mi overperformuju. Jeste, i oni imaju budaletinu trenera. Ne, brate, onaj poslednji korner, Sakin. To je sumiralo Arsenal, brate. Da, i onaj slobodnjak što nije izvan. Ma i da. Taj Saka mi je overrated skroz. Uf, Saka se propisno bruka u posljednje vreme. Da. Mora, brate, morat će ozbiljno da poradi na svojoj formi da bi ostao u tim world class pričama. I to, i što bre ne igra Trossara celu tekmu. Meni to isto strašno. Meni je on fenomenalan. Još kad je igrao Brightona. No, on je opet... Jeste, on je mega klanč. Ali ono, ne znam, nemam pojma. A šta je fora sa Jezusom? Što on ne igra? Ne igra ga, igra ovog... Nije dovoljno dobar. Ne daje golove. Da. Ne daje golove, malo pa je povređen. Ne može uhvati nikakvu formu. Neka Richarlison priča. Neka Duški je Babamović priča. Dušan Babamović priča, da. Ali ono, mislim... A ne znam, ipak je Bayern Bayern. Ono, s njima nikad neće biti lagano. Čak i ako igraju ono... Teroristički futbol pod Tuhelom, ono dobro, negledljivo, jeste. Brate. Dobro, jeste, slažem se. Ali, brate, ono prošlo je, ne znam, ne volim ni taj Bayern, mnogo me nervira to. Ne volim više, smorila me ta velika četvorka u polufinalima, da. Finalima, ono, Bayern, Real, pa sad i City, razumeš, da. Tu. I ne znam, PSG je tu. PSG mi je okej, okay. Meni njihova lavija ove godine ćemo, su mi okej. Reći ćemo na PSG, ali meni imaju, na primjer, oni ove godine mnogo zanimljivu ekipu. Pa, da, ono, pričat ćemo kad dođemo do njih, ali da. Generalno, nekako, Arsenal... Kad pogledaš kako su oni uopšte došli do tog Bayerna, ono šta, protiv koga su oni igrali? Protiv... Lensa, protiv PSV-a,
Porta, oni su ti bre bili Sevilje, drugi najveći favorit za osvajanje Lige šampiona. Drugi najveći. Stvarno? Da, znači najveći favorit je City, pa je bio Arsenal. Zato što kao, ne, ne, ali čist pred Reala. Ali zato što su City i Real u istoj kao četvorici i onda zbog toga. Aha. Jer se kao očekivalo da će pored City i Arsenal proći u finale. I onda da City ima veću šansu da pobedi u finalu, a da Arsenal drugi, kao razumeš. Tu, misliš da, kao, polufinale? U, ne, u fina, mogli su samo u finalu da se sastanu. Ne bre, Borussia i PSG igraju u polufinalu. Joj, da, da, izvini, izvini, da, da će se nađu u polufinalu. Da, svakako, gledalo se da su favoriti sa te strane da, žreba. Da, da, okej, okay, da. Pa mislim, ono, po meni je sigurno će da osvoji ekipa sa te, s te strane žreba. Mada, ja sad, posle ovoga, vidim Pariz, ono, u finalu da pravi neki biznes. Hoćemo i da pređemo onda na Pariz, ovaj Arsenal i Bayern su nam nekako... A nisam fan onih drugog kluba, onda nekako nemam neki žar da pričam. A ja sam većinu ugledao City Real, tako da, ono, nisam ni ispratio to. Ajde onda šta hoćemo, pređemo na... Po meni Barsa Pariz. Pariz, Barsa, Vila. Mogu da plačem na kratko. Brate, ti si inače tu... veliki navijač Barse. Da, ja sam veliki navijač Barse i ja mnogo patim već godinama unazad. Ima tu nekih sumnjivih stvari koje... To sam čitao negde, da im se sve ovo vraća za ono, za onih 6 golova, onoj utakmici. Daj, brate! Za sve to. Ali šta nam se vraća kad smo bukvalno nakon tog kola ispali svakako? Problem broj Barsu što im je trener mental. Čavi! Čavi je retard. Čavi i ceo tim sa njim. Znači to se od prvog podcasta ovde priča. Čavi je najveći retard na svijetu. U Stone Island majčici. Degenerik. Reman za flagestero. Degenerik kad se pojavio u Stone Island majčici. Alo, znate vi da on sada, znate vi da on sada ima više crvenih kartona kao trener Barcelone nego za celu igračku karijeru. Like budalete. Šta? Čavi. Ali to je, brate, zato što ono, mučenik hoće da uradi nešto, a ne može i onda kipi. Pa, razumeš, da, nekako možda na terenu može da igra bolje, ovde ne može ništa. Mislim, ne znam, samo. Znate što je meni ludilo sad sa Barsom? Ne znam koliko ste ispratili celu situaciju u timu nakon ove tekme. Znači, generalno svi živi su, uključujući Čavija, krive sudije što su dale crveni karton Arauhu, ovo ono, bla bla bla. To je možda diskutabilno. A meni je to ludo da se žališ. Brate, ne znam, vidi, ono... A zanimljivo, stoji se to pravilo u futbolu da više posljednji igrač odbrane ne dobije crveni karton? Ne. Ili je to neko mazanje očiju srpske javnosti? Mazanje očiju srpske javnosti, ja bih rekao. Ali znaš ko je jedini došao i rekao, kao, brate, ono... To zanima. Bilo je šta je bilo. Ne, Gundogan. Dobro, Gundogan. Gundogan je došao i rekao, brate, ono, ako je bio faul, bio je faul, kao, šta da se radi? Ne, faul jeste. I sad ga napadaju, što je to rekao. Jedini zreo čovek u sobi, brate, i napadaju ga. Mogu da mu puše karu, brate, iskoli su tamo redom. Znači, mislim, ja ne... Znači, za njih je sve tamo lično Lionel Messi. Bukvalno. Šalim se, ajde, dobro, ali... Brate, mislim, faul Arauha... Preokrenuo tek. Totalno... Da, izbacio Barsu, jednim potom. Barsa je dominirala do tog momenta. Faul. Mislim, kao Barkola bi možda dao go, možda ne bi dao go, ali dalje njima ta 1-1 igra. Pa I da da gol nije kao da gubiš i dalje, ono, sad si na nuli opet, mislim, odnosno nisi na nuli, ti dalje vodiš. Da. Razumeš, totalno nejasan momenat mi je da ga povlačiš, mislim, stvarno... Ja mislim što je najgore, nekoga gledao sam više puta snimak, nekad imam utisak da je njega bukvalno slučajno udario. Kao da ga je on je njega udario, a kao da ga je slučajno u trku, ono, on je njega ovako... Ne, ovako je bilo. Bum, rame ga. Ovako je bilo, ruka je bila na ramenu, brat. Ja vam uca kao da ga je udario, odnosno šaka. Ovako u bradu bio. Pa možda je bilo i toga, ali definitivno je u momentu šaka bila ovako na ramenu. Ne, totalno kretenski potes. Totalno što je ono njima Rauho najbolji igrač odbrana. Mislim, kako, je najbolji defanzivac. Prvi meč kako je igrao. Ja dugo nisam vidio tako stoperski meč. Da. Ja sam mislio da osvajam. Totalno, bre, ne znam. Onda opet i Cancelo sa debilom. E, Cancelo je degenerik. Ne, Cancelo se propisno izbruku. Ono je strašno. Zašto klizeći start u onom momentu? Dembele nikad loši prijem u životu nije imao. Ti nisi morao to da radiš. Mogu si samo da stojiš ispred njega i bilo bi okej. Okay. I ovo ide u klizeći start u kaznenom. A i to je nesrećan penal, iskreno. Kako? Jeste, ali opet mnogo je riziko. Baš je riziko. Ne, i to... Bespotrebno je riziko. Ne samo za dobro. I prvi god Dembele, on je isto ispo ko kreten. Znači, da, ne. Ispred igrača. Znači, nema dve blake. Cancelo je pokazao zašto je Pep bio u fazonu idi ako hoćeš. A dobro, nije Cancelo loš igrač, ali... Ali nije...
nije meni uvek on, na nivou. Meni on te defanzivne zadatke nabavlja na dovoljno visoko. Ima lapsove. On sve ostalo radi dobro. Mislim, ono, jedan je od... On je onako baš all around, razumeš, igrač. Ja bih igra levog beka, on bi možda igra šta hoćeš. Mislim, da. Možda ti igra i zadnjeg veznog, možda možda čak da ti igra i veznog. Guga uživa ovde, znači futbalica. Ubožao, ovo je futbol. Dobro, ovo nije njegova, ovo nije njegova stručnost. Da, ali... Ja sad pričam, neću se faleramo. Ali Cancelo se ono iskreno obruko propisno. Ma da ne znam, tu isto ima nekih sumnjivih stvari, ne znam, kad je Rujo dobio crveni, kapiram da je logičan potez, ali ne znam što je izveo Jamala. Ne, nemam pojma. Možda je mogao nekog drugog da izvede. E, to mu svi zameraju. Ne znam, koga da izvede? Pa ne znam, možda je mogao Jamala da gurne malo više, a da izvede nekog drugog. Naprimjer, da izvede... Šta, Rafinju? Mislim, Rafinja je bio najbolji igrač u dvomeču. Ne može Rafinju, ne može baš ni levu, iako... Alo, moram javno da kažem, Lewandowski prevarant i fudbalska pravda što nije dobio zlatnu loptu one godine. Fudbalska pravda, takav fudbaler ne može da ima zlatnu loptu, bukvalno nije u priči. Nemoj do lopa. Nije u priči. Sad ću propisno da se izlopetam, ali ja bih tu Lewandowskog izvadio. Jer nekako, realno od Barca se očekivalo da igra bunker do kraja i traži neku kontru. Da. Realno ti najmanje treba takav špic. Ma bre, njemu, ma Lewandowski, ovaj Bekić mu zamera, Bekić mu zamera što onaj kontri nije dodao loptu u desno ovom. Ne, ja sam uvek bio leva hejter, može onda potvrdi. Stvarno. Da, uvek ga mrzim. Ja sam ga uvek obožavao. Kako možda budeš leva hejter? Zato što samo nije toliko dobar. Kao možda nije him. Leva nije him. Može da ti bude nesimpatičan, možda ti bude nesimpatičan. Ali ono... Što, brate, baš imao dobar TikTok nalog. Ne, kao... Samo je... Moje lik je čudak potpuno. Brate, igrao je u onoj farmerskoj ligi celu karijeru, brate, izgradio tamo kao neko ime. Osvojio sa tim velikim Bayernom koliko ligi šampiona? Jednu. Jednu, za 12 godina koliko je bio tamo. Šta hoćeš više? Brate, ti Bayernovi timovi su bili super timovi. On samo nije bio taj lik koji će da ih iznese do kraja. On je dobar fudbaler. Ali nije na tom nivou za zlatnu loptu. Jose, ne slažem ni malo. Jose, ni malo, ne slažem. Razumeš? Brate, lik je on u priči za top 15 najboljih. Razumeš, to mi je logika kao da kažeš da je Pep loš trener ili osvojio samo jednu ligu šampiona. Top 15 najboljih špiceva ikada, sigurno. Znači, bez diskusije. Dobro, top 15 ću mu i ja dati, brate. Top 10, onda sigurno. Znači, nema šanse. Uf, da je odigrao top 10, jasno. Da je odigrao loš meč, odigrao je loš, odnosno, nije mu neka sezona. Ali ono, čovjek je u godinama, nemoj da pričaš. Obrukao se, mada ono, ne znam, iz druge strane, bre... Brate, taj... i to i u Borussiji onu sezonu, ne možeš. Cela bre... To da, to ću mu dati. Cela bre, to... Cijelo taj dvomeč je prečudan, ono, Rafinha koji daje 3 gola, Rafinha... Bruka i sramota za... Mislim, nije Bruka i sramota, ali ono, lik je kurčina. Rafinha se pretvorio u Neymara, to je bilo predivno za gledati, jebote. Ma, brate, setio Rafinha, sam se nekih lepših dana, jebote. Rafinha, bre, ja ne znam, to ono, lik je iskreno, znači, to ona priča ko Kutinja kad su doveli, ono, bilo. Odjednom čovek dao 3 gola, tamo ih vrteo ko ringišpil. Rafinha, bre, bolji nego što je Kutinjo ikad bio u dresu Barcelona. Imao ono jedno prelepo, to mi je bilo divno. Kad je dobio onu loptu, pa je trčao, pa je kao da se okrene na drugu stranu da je zaustavi, pa se onda, videli ste to možda, ti si vidio. To je bilo bolesno, ali ono, nemam pojma. Čekaj. Dobro, Barcelona, tragično, kao i svake godine. Ja sam navikao na ovo, ali Pariz, rekli smo da ćemo o Parizu. Mnogo sladak tim, sve bi ih ljubio tamo svih 11. Brate, ali znaš, šta sam teo reći? Stvarno, kao, neironično, izgledaju kao tim. Vitinho world class. Izgledaju kao tim, što nisu bili već godine. A čim su se tarasili Pepsija, glupo, godinu su procvetali. Neymar da puši kurac. Čim nema Messi burgera odmah. Messi burger. Messi burger. Brate, ja sam morao to da komentarišim za Messi, ali vi gledate bre, ko je to... Lizanje jaja se dešava na svakoj Instagram stranici kad on da go u onoj čobanskoj ligi. da. Isto rade i za Ronaldo u Saudiji, brate. A bukvalno je moment, Messi uđe u igru. Ogroman glazing. Slušaj, Messi uđe u igru i ono, kao, sad ništa ružno za Messija, ono, u deba, ono, znaš kao... Goat. Po nekima je najbolji igrač ikada, dobro. Da, zavisi najbolji ono, najbolji igrač ikada. Ali razumeš, čovek je očigledno, ono, razumeš, prime mu je...
pre jedno 3 godine. Ono, ne prime, nego ono vreme kad je ono još igrao kao na tom ono najvećem nivou, i očigledno više nije na tom nivou, ali ono stranice se toliko trude da svaki put kad Messi dođe i lupam doda loptu, ono ide slika what a pass by Messi. Al to ti je tipičan ono američki marketing, samo mislim. Al zato što samo pratiš puno američkih stranica. Da, kao NBA, zato što, da, bukvalno Ameri su ti takvi, ono, hajpuju sve i svašta, brate. Kao, ne, nevjerovatno je. Kao, znaš šta je meni letos kad je uzeo onu liga, ono, onaj neki kup. Ono, neko govno, brate, uzeo. Nije uzeo ni MLS, oni neki da. Šuntovi neko kup. Neko govno uzeo. FA Cup MLS. Da, ono nešto, užas je uzeo. Kup radiva je kod. Bilo je samo na stranicama, jel ima neko pušenje, kurca ovde. Bilo je svaki dan Messi ovo, Messi. Čekaj, ono. Dobre, više. Ali, brate... Kenja mi se. A dobro, dobro, to je Messi, brate. Znaš koja je fora? Ameri sada maks pokušavaju da popularizuju fudbal kod njih, zato što je sledeće svetsko kod njih. I pokušavaju da provuku tu priču, razumeš? I njima sad mnogo znači što je Messi tamo, brate. Imaju bukvalno najboljeg igrača svih vremena. To je popularno fudbal sada. Pa kao, postaje popularniji. Kao pokušavaju da dižu popularnost. Pa sad igraju isto ekipa, igraju Alba, Suarez i Messi. Da. Tako? Da. Messi bukvalno, I Busquets. Messi bukvalno doveo Artake, Blejum, ja mi je voli gova, brate. Bukvalno. To je, brate, kod ja došli, još Beckham vlasnik. Ono, na sport klub da budem komentator i dovedem moju celu karting klub ekipu. To je bio haos. Brate. Da, čekaj. Ovo je bilo odrežena igresa. Piljak! Paris. Vraćamo se na Paris. Paris ima mnogo... Imaju šmek. Simpatična ekipica. Ono, yes. Mislim, ono, pazi, s druge strane, moraš kažem, ono, ljudi su doveli, ono, stvarno, sedam ono, najtalentovanijih mladih igrača, razumeš, koji postoje. Dobro, ali mislim, neki u njih se baš i nisu nešto pokazali. Gonzalo Dobro, Ramos, brate, ništa. Da, onda, ali ne znam, ali ovako, razumeš. Dembele, koliko god ga ja voleo... Dembele igra dobro. Igra je dobro sada, igra, ali... Igra bolje nego igra u Barsi. Pa dobro, okej, igro je dobro, ovu te... Pre nego što je bio hronično povređen u Barsi. On je uvek bio hronično povređen u Barsi. Nekako, ne znam. Igro je dobro ovaj dvomeč, ali kao van toga ove sezone skoro pa ništa nije uradio. I to kažem kao najveći fan Dembele. U ovom dvomeču, iskreno, ostatak ekipe Paris Saint-Germaina je skinuo spotlight sa Mbappea. Mislim, jesu on dao dva gola, ali ono, ne bih rekao da je bio najbolji igrač u ove dve utakmice. Apsolutno nije. Onaj drugi gol, kad mu se odbila lopta. Ja sam teo da plačem, brate. Da, ono, samo Barceloni i reprezentaciji Srbije može da se desi. I verovatno Partizanu. Najbolji igrač Pariza ove dve utakmice. Nipa, desilo se City s ovim. Najbolji igrač Pariza ove dve utakmice, sigurno Vitinha. Kakav je to? Da, Vitinha, šmeker. Ima metar i žilet, ali je... Ozbiljno. Mnogo mi je dobar. Podsjeća me na Bernarda Silvu. On je Bernardo Silva jedan od meni omiljenih igrača. Kad smo već kod njega. Ali brate meni. Onaj penal. Ali da, dobro, to ćemo da ostavimo. Moramo završimo za Pariz. Brate, ja ne znam, imaju predobri su. Imaju Hakimija, imaju tu Mbappe, imaju Dembele, imaju ovog Barkolu, imaju onog Zaire Emerija. Opasni su. Ja bih rekao da su apsolutni favoriti. Nisu mi bili ozbiljni do ovog dvomeča. Ovo sad što su radili, mislim da ih je nekako... Bilo je ono što im je trebalo. Pa, i sad ruku... mislim da su stvarno ono favorit. Ali... Ruku na srce 11 na 11, Barsa bila bolja. Barsa bi prošla dalje. Slažem se, ali ipak mislim da im je mentalno ovaj dvomeč bio... To što su ga dobili, stvarno im mnogo znači. I ulaze kao favoriti protiv Borussije, a finale je... Sviđa mi se što im je trener Luis Enrique, on je meni opasno što je kjerčina, brat. Luis Enrique. Znači, dovao bi ga u podcast ovde na Kec. A znaš ono kad je on streamovao, brate, utakmice kako Španije? Streamovao je sebe kako je sedi na klupi, brate, i priča. Stvarno? Da, kao on je on je meni preveliki šmeker, brate. Lik pravi kontent. Lik pravi kontent, bukvalno. Brate, ne znam, moram da kažem to za Barsu. Krivo mi je što nisu prošli. Video sam ih da uzimaju Ligu šampiona. I ja. Bilo je loženje opasno. Ne znam da li si vidio ulicu Barcelone. Opasno loženje. Ja sam ne ono, tamo. Mislim, brukanje. Moj brate, i dalje, brate, 4 gola da primiš, baš. Znači... Raspad, brate, ja samo bio na kraju. Paris ih je hapsio od kada je dobro crni. Da. Znači, jebo im je sunce. A je Lewandowski, iskreno, malo ono... Privatizovao je loptu u drugom, jebo kevo iskreno, jebik, malo ga je tu ubio. Ono, vidi, ne mrzim ga zbog onoga, ali ga mrzim zbog onoga, kako ne dodaš onu loptu, kako ne dodaš ono, brate, kako ti je prvo logično rešenje da šutneš? A je bi ti, a izvini, jel bi ti dodao Felixu loptu? Da.
Brate, ja sam veliki Robert Lewandowski. Ja šutiram, iskreno. Ali fora je u tome što je Robert Lewandowski... Ali Robert Lewandowski je zapravo kao i Kane, brate. Inače, Kane je bolji od Roberta Lewandowskog, uvijek bio. Ali... Možda, brate... Mala digresija, ali... brate, isto ko i Kane... Lewandowski je, bre, dobar da povezuje igru i to. On je dobar paser, brate. Tako dobar da... je da poveze kombi, brate, ko Kane. Uš, bre. ali, brate, ne znam, nekako... Nemam pojma. Smrljivi Kane. Izgubio je s godinama, očigledno, mozak. Ma, Lewandowski kriv što je previše davao. Sve je dopuštao. Jeste, mnogo je davao na sebe. Puštao je da takvi neki pogani ko ti pričaju o njemu ovako. Bezobrazno. I on that note, to ćemo na Dortmund i Atletico. To je baš fešt. Ma taj Dortmund je bre proklet. Atletico, to je bre jedan proklet klub. Da, mučenici. Propisno proklet klub. Mučenici, bre. Ja sam provalio, bre, Dortmund je, a bukvalno... A stvarno... Mislim, jeste, Dortmund ti je kao kad Dortmund ti je Vojvodina La Ligi. To je to što... Ne, Dortmund, Atletico. Atletico je Vojvodina pa La Ligi. Jeste. Pa jeste. To je ta neka priča. Ali, brate, nekako... ne znam, što je najgore, baš sam pričao sa Pajom o tome. Totalno su i promenili kako igraju, više nije taj park da bas momenat, stvarno igraju lep futbol i kao, delovalo je kao da bi mogla njihova godina da bude i namestio im se taj malo lakši žreb i sve to. Kurac, kao, jedan Dortmund, brate. Ono što je najedino bila guzica. Dortmund, jedan u najgoroj sezoni njihovoj u poslednjih ne znam koliko godina ono, tebe izbacio. Još je Malen, ono, nije igrao. Da. Ja sam mislio kad je... A Malen im je ono najbolji igrač, možda. Kad je Korea dao gol, ja sam mislio da je to kraj. Dobro, da. Da, ja sam, bio sam ubeđen. Za 2-2. Onih 8 odbitaka. Da, da, da. Ja sam mislio da je to gotovo, ali... Ne da se Dortmund. A Dortmund je previše cool klub. Znaš ti ko je meni jest. Kako Dortmund? Pre cool su, brate. Bio sam u Dortmundu. Žuti zidi i sve pre cool. Dortmund ima prejako golmana. Kobel je mnogo dobro. Da. Jebute, ladno Trinkieri. Da, smišljaj igricu dok mi pričamo ovde. Proto, hoćete li se prebaciti na Real City? To evo, stižemo. Ste otišli u grupnu fazu, je. Čekaj, stižemo do toga. Brate, ne znam, Dortmund bacio jedan blitz. Madonna je prvi gol Brante, onako baš bio, usralo ga, brate, bilo. Brate... Oblak ono ispod ruku. Dobro, da. Aha, da, okej. Okay. Olje, zato, macem, da, brate. Brate, mi. Malu mrežicu. Golipa. Bruk. Ozbiljna golčina, macem. Bruk, dobar je Dortmund. Ali uvek su bili gotiva. Od PSG ima da ih pošalje da im operu kopač. Čekaj, doći ćemo do toga da predviđamo. Samo prvo da završimo, evo Gugi, da ostvarimo želju da pređemo i na poslednji dvomeč. Čekaj, bar nismo završili Dortmund. Ajde, reci, šta još želiš? Ja moram da pitam. Piti. U skorije vreme sam saznao da je onaj špic Dortmunda što je dao gol glavom došao iz Werder Bremena. Ko je onaj burazer? Fullkrug. Fullkrug. Ko je onaj čovjek? Alo, to je FIFA, igro je bre i za Nemačku sada na svetskom bio bre. Svarno. Da, igro je, ja se sećam. Pa da, zato su ispali u grupu. Ja se sećam da su ga uveli u igru i ja sam bio u fazonu, koji je ovaj AI generated lik? Nemac. Da, bukvalno je. Koji ulazi na teren sada i dao, ja mislim da je dao gol čak i bio tada na... Ne za Dortmund, nego za Nemačku pričam na svetskom. A, to kad su ga uveli, ja mislim da je dao neki bitan gol bio. Brate, ja sam... ko još gleda Nemačku od svih utakmica, Nemačku? A bilo je to bre show sa Japanom. To je bio onaj show bre, ono Kosta Rika, Nemačka, Japan, ono Španija, kad su se svi ono... Dobro, da. Brate, gledalo se ono. Fullkrug. No, brate, Fullkrug, kako je godao glavom, šmekirica, iskreno. Šmekirica, laganica. A Fullkrug, ozbiljno, ono, fullkrug. Ma, brate, iskreno... Znalac. On ime Atletico loš, ali svaki put kad vidim onog Simeona da duva kurac, uvek mi bude drago. Brate... Ne, Simeone, legenda, brate. Kako je ono... Ono, ovo je danas rage mod, brate, od Nereal. Kako je ono, našmrkana kretenčina. Ali ima šmek neki, brate, uvek je u onom skroz crnom modelcetu, ko John Wick, brate. Ne, bre, podsjećam ovog predsjednika Panathinaikosa, taj mi je fazan. Možda zamisliš. Vidim i da bi bili odpasi. Hit mi je jer ima dugu kosu,
onako kovrđavu, crnu, a vidi se i dalje da je proćelava, razumeš, na ovom potiljku. Kao, meni je to uvijek bio hit za Simeona. Pa ne znam, ja njega onako nešto ne gotim. Meni je krivo što Morata nije pokazao sam svoj raskošni fudbalski arsenal. Proti, Morata je ozbiljno špicu sa sprzom. Morata, bre, služi za pranje novca. Pranje novca, bukvalno. Ništa više, bre, si normalno. O, on, ruku da diže. On, Morata i onaj, brate, Paulinho, što je igrao u Barsi svoje vremeno. To su najočigledniji momenti pranja novca. I plaći sa njima. Boači je najbolji primjer pranja para. E, Boači ti ode iz Zvezde za 7 miliona, vrati se za pola godine za 200.000. Da. Pa i Paulinho su ovi u Barsi su ga doveli... Ti plan. Majmune. Terzo magija. Majmune. Paulinho su doveli iz neke Kine, razumeš, u Barsu, za neke male pare i onda su ga... I imao je kao neku cool sezonu i onda su ga prodali za fazon 40 miliona opet istom najbolja, kineskom timu. Znači, fazon. Jedina stvar koja krasi Paulinhovu karijeru što je uvijek imao najbolesnije ove napadačke vezne kartice u FIFA. Da, jer je to bilo haos šta to napravo. Koji je on futbaler bio u FIFA, brate. Ono iz neke, brate, kineske lige, ono, all-rounded sve. Ali ono, je Brazilac. I long shot 380. Da, ali je Brazilac, pa možeš chemistry dobar da napraviš sa njim. Iako da. Je u Kini. Ma, brate, ne znam. Dobro, hoćemo da pređemo, jesi htjevaš nešto za ovim? Ne. Ja bi da pređemo možda na najveću prevaru na špicu ikada. Na Erlinga Haalanda. Uprote, nije lik prevara, nego ovaj... Nije mu se dalo. Uprote, Pepinski, nemo me da ga koristi. Pepinski. Pepinskas. Dobro, vidi da se razumemo. Pep nikad nije imao... Dobro, imao je levo, ajde, ali... Kao nikad nije imao tipičnog špica da mu bude uspešan u timovima. A ne može, bre, ne može kod onog Pepa onog. Kao Ibra... Šta mi jako kad pišu ono? A eto. Kad pišu po komentarima, to vrišti, gledam na Arsenal Sportu, koliko ljudi mrze Pepa, svaki komentar je ova ćelava prevara jebim ga u dupe, ćelava prevara umrla. Videćemo kad ode i City, a da li je prevara. Ako City opadne nije znatno... Nije prevara, ko bre normalno možda kaže da je Pep prevara. Ma ne, nije prevara, brate, mislim, meni je Pep ono, Pepi i Sir Alex, razumeš i to je to. Za Pepa? Ne, inače smo rekli. Da. Olovo je previše da kažem. Ma previše da kažeš ono da... Ovo je i za karting klub mnogo. To je i za... I za karting klub je to mnogo. Pep nije him. On nije lik koga možeš da staviš na kraju utakmice da je reši. Na šta kažu Pep? Ovako je Pep došao. Pepe. U pred utakmicu i dolazi ovako u slačionicu. Pepe the Frog. I obraća se. Kaže. Uzmemo bronzu. I uđem u finale. Haaland, jel nam ostaje špica? Ja, znaš što je meni bilo mnogo smešno? On je njima, brate, držao govor pred penale, ne znam da li ste obratili pažnju, čovek nije začuto 7 minuta, bez prestanka. Oni su šutnuli najpederskije penale koje sam je ikad... Ono je... Ali ne samo što su uzeli najpederskije penale, nego je čovek pod nekim... čudnim okolnostima odlučio da izvede stvarno neku čudnu ekipu za izvođenje. E, alo, ja kad sam video Edersona, ja rekao... To sam još i čuo da je Edersona. Nije mi jasno što ih izvodio. To mi nije jasno. Ne, ja mi to... De Bruyne i Haalanda? Da. Jedino ako nisu više mogli. Pa da, ali... Jedino to mi ima smisla. Sigurno su. Mislim, pa ne znam, i jedan i drugi su imali probleme s povredama ove sezone. Haalandu nisu mu dobro podmazali zupčanike. Ali jeste mi ludi, i zašto uvedeš... A ne, izveo je Alvarez prvi, jel? Dobro, da, ali da. Ono kao... U stvari ne, drugi penal, dobro, Bernardo im jeste realno ono... Ne, okej, okay, Bernardo... Bernardo je šutno jedan penal u karijeri. I to je bilo protiv Chelsea-a kad je branio Kepa. Mislim da sam koji on... zašto više ne... Koji je onda došao i rekao... Leninu, jesi Lenin, ne zove se Lenin. Leninu. Kako zove ga Oman, jel? Lunin ili Lunin. Lunin ili Lunin, ne znam. Nije Lenin, je. Alo, došao i rekao Luninu u fazonu, brate, šutnut će po sredini. I šta je uradio, šutno je po sredini, ono je najgori penal ikada. Ne, ono je užas. Ono je... Mislim, pazi... To je, brate, hit or miss, ne možeš da... Ali ne, ali znaš šta mi je problem? Ali nije... To mi je hit or miss u nekim situacijama gde onako gusto. Razumeš, to je za tenziju. Brate, da je dao, bio bi najveći šmeker ikada. Ali ne bi. Najveći šmeker ikada si ako je prevelika tenzija. A oni su već imali vođstvo u penalima. Oni trebaju samo da izrutiniraju do kraja. Da. Razumeš, u toj situaciji gde vodiš,
on je izabrao najsigurniji penal, da kažeš. U glavi mu je bio Karim Benzema protiv Reala. Ali ne, ali znaš koja je fora? Sve je bilo još glavi. Govorimo o Bernardu Silvi koji je ono vrlo... Vrlo teki futbaler, on je vrlo lako mogao samo da izabere ćošak, brate, i da šutne u ćošak i da pogodi. Kao, nije kao da mu je teško da pogodi ćošak, on vrlo je sposoban to da uradi. Ja ne znam šta je njemu u glavi bilo. Ali znaš šta se tu desilo? Sećate se pre nego što je izveo da nisu mogli loptu da nađu? Nije bilo lopte, lopta je bila na tribinama. A ja ne znam da li postoji pravilo u fudbalu da mora ista lopta za svaki penal da bude. To nisam siguran. Zato što su tražili tu jednu loptu, brate. I onda video sam na Twitteru su baš prozivali ono ljudi kao navijače City-a kao zašto ne vratite čoveku loptu, vi njemu dižete tenziju. Kao time što mora duže da čeka. Toliko je lagan, oni su dobili penale. 1-0, samo treba da ih šutiraju lepo, bez pritiska do kraja. Ne, čekaj, objasni mi Kovači zašto šutira penale, to meni nije jasno. A ko je njima ostao da šutne penale uopšte u timu? Brate, Foden mi je zaslužio da šutne više penale. Jel Foden ostao u igri? Foden je šutno četvrti i dao je. Aha, da, okej. Jeste, da, Foden jeste, da. Da, upravo si. Dobro, šta znam, mislim, sve mi je to okej. Onaj moment da Ederson šutira penal. To mi je ludilo. Ederson green time je penal. Ludilo, ali je šutno baš... jedan od boljih. Ederson je šutno najbolji penal. To sam čuo baš sa Pajom da je Pep baš pričao da je Ederson kao šutira najbolje penale. Ne, Ederson je fora što generalno Edersona kao golmana krasi to što je on mnogo dobar sa loptom. Da. Fenomenalan sa loptom. To je ko Noero da daš da šutne penal. Šta kažeš? Pa ko Noero da daš da šutne penal. Da, predobar je sa loptom. Ko Borjanu protiv Kopa. Nisim ono, nisam ja neki mnogo veliki fudbalski znalac, ali ono što sam gledao i što sam čitao, ono, Ederson, ono, i kao, mnogo dobri pasove daje i sve. Da. Kako da, ajde, kao i razumemo, malo čudno neko. Čudno, je to? Ali to ima cool, smisla. To mi je cool. To mi je previše cool. To mi je cool. Kovačić. Ma, Ederson je meni generalno smičerčina. Vrote, kad vidiš Ederson. Karting klub, prva izjava, nikad Hrvat penal. Nastavite. Ali prošli su oni svoje na penale, i dovoljno li sad. Objasnili, kako? Objasnili. Brate. A nije Kovačić šutirao penale za Hrvatsku, pa mislim, da. I pogađao je. Nije toliko nenormalno da stavi njega. I Modrić je promašio. Ja, meni šok bio što je Modrić promašio. Užao sam penal. Videli ste, Modrića. Kako je mator Modrić? Alo, Modrić ima 100 godina. Alo, Modrić je istručao 20 minuta te utakmice i izgledao mrtvo kad su bili penali, brate. Treba, brate, Petrović da ga pošalje tamo kod Peranovića. Ma, stigli ga steroidi, brate. Brate, i zlatnu loptu, bre, Mesiju, bre. Osim toga, ostatak Reala, calm and composed, laganici. Gospoda, no. Vidi, ja navijaš Barcelona, moram kažem, gospodski odigrano. Meni se što bi se reklo... Meni se sarucka od Reala malo. I meni isto, kako ih mrzim. I opet će da osvoje, brate. Brate, kako ih... Znači, zamisli, ti imaš klub koji je od početka napravljen da bude najbolji u svojoj državi. Svaki put se probaš. Imaju sve najbolje i dalje imaju toliko sreće. To mi je, toliko mi je nenormalno. Ali nije sreća, brate. To je jedina osoba koja više žvaće žvaku od Anđusa, brate. Da. Užas. Ajde svi da dignemo obrvu. A to je ona fora, to svi znaju, da on pogleda žvaće žvake zato što mnogo pljuga. E, to sam. I onda zapravo žvaće žvake jer je mnogo... Da ne bude Mauricio Sarri. ...i nervozan je i onda razumeš zbog toga on požvaće poznam cijelu pak, ono kao pak... Ali bi smeo, da pljuga? Ne, ne sme. To je neke, pre ne znam, 15 godina... Šta ne sme? Pre ne znam, valjda pre 20 godina uvedeno da treneri, mislim kao da na stadionu ne sme da se puši. Mauricio Sarri bre puši. Šta? Da, tamo sam. Brate, nemoj da mljackaš u mikrofon. Mauricio Sarri bre puši pljuge bre na tekmama, šta pričaš? Zabranjeno je pušti pljuge. Puši bre Mauricio Sarri. E, ima neko pušenje pljuga. Zabranjeno je pušti pljuge. Sarri, znaš da je bila priča brate Sarri kad je dolazio iz fazon Napolija u Chelsea? Da. Da je bilo kao, dolazi kao liko i puš pljuga ono na sred tekma. A to možda može u Italiji još. Moguće da može u Italiji. Možda u Italiji, siguran sam da nije dozvoljeno. Dobro, Italijani jesu likovi koji bi dozvolili to da se razumemo. Dobro, u suštini Real, što se kaže, kraljevski klub. Slušajte. Kralju pala kruna. A odradili su ih na fazu. Brate, još nisu se ni natrčali, pustili ove da trče ko majmuni. Odradili ih na penale i čao. Lunin se pretvorio u Iker Casillasa, ja ne znam, mislim... Svaka čast. Ali nije imao neki lup. Najlakše bre biti imao golman, bre. Imao je nekoliko finih odbrana. Bre mene da stave tako bre. Ja imao je bre De Bruyne šutno, ono neki projektil je bio bre i Lunin je odbranio. I onda, nisu na kraju ni svirali korner jer sudije nisu ni skontali da je ovaj dirao. A to je išlo pre. To je nevjerovatno, ono je krađa, bre. To je strašno, mislim... To si Arsenalu desilo, by the way. E, znaš šta mi je strašno? Penal za Bayern u prvoj utakmici. E, znaš za to?
kad je uzeo rukom ja, igrač. Ja, da. Da, znači, fora je, uzeli su da igrač degažira loptu iz kaznenog. Dobro. Ali je dodao golman Arsenala... Raja. Je dodao Gabrielu, ja mislim. Gabrielu. I on je uzeo rukama loptu, a već se računa kod da je u igri. Dobro. I sudija je bukvalno rekao igračima Bayerna kao... Brate, ne mogu da sviram ovom gluposti, ono dečija priča kao... Kao, znam da je penal, ali kao ne mogu, mnogo velika utakmica da bi to svirao. Isto su ovi su htjeli da imaju penal. Jel bio je jedan klasični? Pa vidi da se razumemo, po svim pravilima je penal, ali u isto vreme i mogu da razumem da budeš u fazonu, brate, ne mogu za takvu glupost da sviram penal, brate. Što je bio penal na kraju? Ne. Po pravilima je penal, ali sud je bio u fazonu, no, ne svira se to. Maci jednu crvenu zvezdu. Ali ja, znaš šta, ja se slažem sa sudijom. Mislim, u prvoj tekmi ko Saka, brate, kad je mogo da da gola, ono na prazan gol, on je odlučio da skoči, da padne. Da, da skoči na novera, degenerik. U posljednju minutu, debil. Degenerik. Ne znam, nevjerovatne. Unbelievable sins. Dobro, ajde da se vratimo. Ajde. Da se vratimo na Real City, na Real da. City. Pazi, City, hvala Bogu, nema druge triple krune, ne bih mogao da preživim to. To bi volio. Također sam navijač Manchester Uniteda, ako niste znali. Tako da, meni je ova utakmica zapravo bila ono birom između dva zla, otprilike. Negde sam pročitao da će da se, inače, Sancho vrati United ako još jedna ćelava prevara ode iz ekipa. Pazi, dok Sancho ide u polufinale Lige šampiona, Ten Hag je na pola puta da dobije otkaz. Tako da, ono... Kurcu. Ne znam, možda se vrati. Nekako. Ja sam prestao navijam za United jer ne mogu da slušam više, da mi teraju Ten Haga. Čekaj, Kalu je izabrao novi klub inače. Izabrao sam Tottenham. Ali navedi mi jednog simpatišta igrača iz te mrtve klube. Protiv Richarlison je cool. Protiv on fazoni ne igra bre, retar. Imaju cool bre. Ne, Son je cool. Jedini dobar Son je cool. Son je cool i Madison je cool. Son je dobar samo zato što mu je država dobra na... Samo mu je dobra država na flash score. De Paul igra tamo sad. De Paul? Ne, znaš da ne znam. De Paul igra tamo sad. Ne pamtim kad sam gledao. De Paul? Ovo iz Argentine, brate. Igra u Atletiku. Ne, igra u Atletiku, šta? Ja sam te čuo De Paul, ja gledam ko je De Paul, brate. Igra u Atletiku. Bre, Tottenham jedino je bio dobar kad je igrao Lucas Moura jer je on šmekerčina. Brate, to sam danas vidio. Neko je bio u fazonu... Koji je to Dallas Moura? Neko je bio u fazonu danas na Twitteru kao toliko priča oko ovog Arsenala, kako je wow, ovo ono, oni nisu nadmašili Pochettinov, Tottenham. Pochettinov, kako god. Pochettinov, Tottenham u podcastu. Ali Tottenham je stigao do finala Lige šampiona tada, brate. Jeste, Tottenham je tad bio dobar. Da, Arsenal nije nadmašio to. Zar nisu onda bili u finalu, ono samo je bilo... Pa bili su protiv Liverpoola, to je ono najdosadnije finale ikada, brate. Pa bilo je tipa 2-0, ali kao tipa prvi gol je bio ono u prvih 5 minuta i posljednji je bio on, drugi je bio ono u 85-om, razumeš? Brate, ja imam osjećaj da će, na primjer, Pochettinov Chelsea sljedeće sezone imati renesansu. Gistro. Pošto imam utisak tako. Kanta klub. Ne kurče nas su, ali imam utisak da će se poprave. Kanta, buras. Si vidio ovo što su se svađali oko penala, retardi. Kaki debili je. Brate, ne znam. A dobro, da ne idemo u digresiju. Hoćemo da predviđamo onda za kraj. Opa, što si novu reč? Pa nisi prijavio. Šta, digresiju? Bukvalno 70. put danas govorim. Javio se posle 20 minuta nešto da progovori i odmah prisrao nešto. Odmah neko sranje. Neki vojaž, brate. Prostvar, znam 4 igrača Tottenhama, ali naučit ću ih ja. Brate, mene da neko pita za Tottenham, ja mislim da i dalje tamo Vertonghen igra štopano. Brate, iskreno, ne pamtim kad sam gledao Tottenham Hotspur da igra futbol. Dobro, nebitno. Ajde da predviđemo mi šta će dalje u Ligi šampiona. Pa, malo. Brate, laganica priča PSG Real finale, komotno. PSG bar. I Tuchel im uzima titulu u facu i prvi trofej za mučenog Kane-a. Ne, znaš šta bi bio hit? Nikad ništa osvojio, nije. Nikad ništa. Ne, vi niste svesni šta bi bio najveći hit od svih. Šta? Dortmund-Bayern finale. Znači, Osveta? Ne. Znači, imamo dva nemačka kluba, dva kluba iz farmerske lige. Ja sam je bukvalno malo pre nazvao farmerskom ligom. Koji su najgori što su bili u posljednjih 10 godina, sada su u finalu Lige šampiona, i onda imaš Kane-ovo prokletstvo osvajanja, odnosno ne osvajanja trofeja, protiv prokletstva Dortmunda koji uvek proda šta kad god treba nešto da osvoje. Ko će da izgubi, brate? Ja živim za to. Subotić. I želim da Dortmund osvoji, da bi bilo
moment da se Kane preselio u Nemačku da osvoji lagane trofeje i onda i jedan i drugi koji je mogao da osvoji da izgubi od nemačkih timova. Prate. Ne, bilo bi dobro da osvoji i onda svi pričaju kao da je ne, bilo bi do Tottenhema. To, to si lepo rekao, bilo bi dobro, ali samo ako vrate Subotića. Ali ne bi bilo to zato što, e, da pomenemo Xabi Alonso, ajde na sekund. Leverkusen je osvojio, brate, titulu u Nemačkoj posle 11 godina, ono neko ko nije Bayern, bukvalno je do Kane-a. Leverkusen nikad nije osvojio. Leverkusen nikad nije osvojio. Dobre. I pritom je bilo 11 godina od posljednjeg puta kad je neko drugi osvojio. Leverkusen, znači ja ne znam ekipu, ja ne znam ekipu koja je više puta prodala ligu od njih. Znači to je nevjerovatno. Pa, verovatno Dortmund. A to sam gledao nešto na Twitteru, brate, neki momak je, mislim, ne znam, neki profil je napravio bukvalno kao niz na Twitteru, ono, trend, kako se kaže tamo, o ekipama Leverkusena kroz istoriju, oni su stvarno imali neke prebolesne ekipe. Mislim, kao, one ekipe sa mnogo dobrim imenima. Imali su fazon Balaka, jel? Da, da. Pa to je, pa te sezone kad je, oni su izgubili tu ligu nešto bez veze, skroz. Da. Izgubili su, ja mislim da su oni jednu finale Lige šampiona igrali čak. Jesu. Protiv da, Reala, to je ono kad je Zidane dao onaj nenormalan gol. Znači imali su ovako, znači bila je sezona gde su oni bili prvi u Bundesligi, ali lupam za dva boda. Finale, finale Kupa i finale Lige šampiona, sve su izgubili, sve su izgubili u fazon nedelju dana. Da, znači, ali to moraš da budeš opasan doktor da to uradiš. Da, za ove godine je neporaženi. I to je neka čakra, buraz. Neka vudu magija. Ne znam šta je to, buraz. To je neki haos. Ovaj nešto piše, da. Piše Kukić ispisnicu iz podcasta. Napustio. Odlazim. Šta piše? Ura. Gde si to pročitao? Da, ili se informacije karti kluba. Da. Ne, ozbiljno, ko ti je javio? Pa, a dobro, to se znao. Dobro. Unexpected. Okej, okay, ovo će nas seča. Nema više Piljka. Ne! Nema Piljka. Piljak. Igra Piljak. Piljak četvrti faul. Ajde, ajde, sad ćemo... Bonus Šorkan. Sad ćemo da presečamo i kao da kažemo zvanične naše predikcije i onda da prelazimo na Euroligu realno. Koga boli kurva? Aj, Bekiću, prve predikcije. To je prvi. Znači, šta sam rekao? Želim Dortmund, Bayern i Dortmund da osvoji, ali je realno... Realno PSG, Real i... Iskreno mislim da PSG osvoje. Mislim da Mbappe ostavlja klub sa Ligom šampiona. To ovako ide. PSG, Bayern 2-0. 2-1. Šta govorimo i rezultate? Ne, ja čisto ovako da zabiberim. Po meni, brate, finale PSG, Real i to će bude neka goleada. Biće show, brate. Misliš? Ne, biće a finale Ligi šampiona nikad nije goleada. Kad si posljednji put video više od tipa dva gola u finalu Lige šampiona? Da, nije prošle godine bilo. Ne, bilo je ono Inter... Da, City bilo 1-0, joj Lukaku. Pre toga je bilo Real Liverpool, to isto bilo lagano. Zar nije već, s kim je? Chelsea nije, City, igrao to već Real PSG finale. Ne, igrali su Bayern PSG finale. Bayern i PSG, i to je PSG bio tad bolji, brate, od Bayerna su izgubili. Nije, bio je Bayern bolji. Ja, tu je, Mbappe bili su bliže, bili su bliže. Mbappe imao jednu, dve, ono, šanse da ja sam sedeo i nisam mogao da verujem. To je ona godina kad je Barca izgubila 8-2 od Bayerna. Sve, znači ne mogu. Ali dobro, neki bi rekli da je to kako, Disney titula. Da, Mickey Mouse titula. Mickey Mouse ring, Le Mickey. No to je bilo u doći ćemo i do njega. Svom. A realno, to mene baš interesuje. Jel, imate tu filozofiju kao da se neke titule ne važe? Ne, ne. Brate, no šta se ne važi? Meni su te titule, brate, ti kažem, meni su te korona titule o, podjednako dobre, kao ver, kao podjednako trebaš da budeš dobar u takvim uslovima. Ne, mislim, ne mislim na korona titule, svi su... mislim na, sad ne završi, više mislim na neke titule gde ono, imaš outsidera u finalu ili tako. Znaš šta se meni ne računa? Ne, brate, ta dva tim, igra, moraš da pobediš ono koje je ispred tebe. Chelsea nisi kad je... kriv, brate, što je ispo neko. Chelsea kad je uzeo Ligu šampiona ovo pred 2-3 godine, to... Pa ne, nekako... Kako su oni najbolje ekipa u... E, to, ne, to nije, nevredno je manje, ali je toliko random. Toliko meni, je random bilo... Meni zvuči ko ono, da staviš AI da ti završi sezonu u FIFA kad ispadneš, yes, pa izabere nešto to je, ono... To je bila godina kad sam baš slabo pratio fudbal. Ne znam zašto, nešto me nije interesovalo. I ja se sećam da sam video City-Chelsea finale, gledam... Brate, Chelsea ima nekolicinu masterklasova u Ligi šampiona. Brate, Chelsea bre, vidi. A ne, znaš šta je fora? Tada je Messi završio, Ronaldo je otišao i samo je ono Liga šampiona i... Free for all.
Da, bilo u nekom tom vakumu, ko su sljedeće zvezde. Da. Ko se leći gleda. Isto tako bilo Milwaukee i Suns. Ono, LeBron i Curry propali, bilo je samo... Ujesto bilo, to je možda najbuljaškija titula NBA, brate. Pa nije, nemam što da kažem, brate, kad je Phoenix je vodio, sad smo prešli u totalno neku drugu priču. Dobro, taman uvodimo se u NBA playoff i to to. Hoćeš? Ajde, daj samo na brzinu predikcije i ne možemo. Rekao sam, PSG Bayern. Isto kao ja. PSG Real, izvinjavam se. 1-1 posle regularnog i... Nažalost, mislim da će biti 3-1 za Real na kraju. Karti klub tips, a? Ti, Guga. KKT. Dom Corleone tips. Guga, šta ti kažeš? Ajde, reci. Jedini će dobro, verovatno. To ti kažem, zato reci. I reci i rezultat. Bayern Real finale. Nemoguće. To može, ne može. Dortmund Real finale i sve pištivi Real i to je to. Ujebote. Ja volim. To bi bilo najtragičnije finale od svih. Pa to i crvenoj zvezdi u Realu. Pa ima, ima. To bi bilo najtragičnije finale od svih. Dortmund Real. To je najnezanimljiviji slučaj koji može da se desi. Da. Dobro, NBA. Čekajte, hoćete da vam donesem žvake? Da, molim. Dobrodošli u NBA. NBA. Zato sam doveden. NBA. NBA Liga. Da počnemo od Jontae Portera, čisto na kratko da prokomentarišemo. Kakva te genče. Predsjednikom zvezde pod ruku. Brate. Alo, znači, meni je nerealno, ti za 20 soma dolara da budeš banovan do kraja života u Ligi. Vi vidite koliko je kocka strast. On brat, kocka jer mu se kocka, njega boli dupe. Ne, zapravo lik je biznismen. Bukvalno. Znači lik zarađuje... Preduzetnički duh. Zarađuje pazom 400.000 NBA, na ovom klađenju je sad zaradio 1.500.000, ba to. Ne, zaradio 20 soma. Zaradio je 20 soma. To je pojnta, za 20 soma je on banovan do kraja karijere. Kad si ti zaradio 20 soma? Pa nisam, ali on je zaradio 3 miliona u NBA-u. Koko šminka. Znaš zašto si nikad nisi zaradio 20 soma, jer si uvijek odustajao. On je nastavljao da grabi. Ne, brate, ali meni je... meni je hit, brate, što su ga banovali do, kao za... Miami hit. Meni je to nenormalno. Brate, kako je nenormalno? Zato što nisu banovali Miles Bridgesa i Kevin Porter Jr. Pa, ali... malo su veće face nego ove. Brate, ali bitno i na šta se kladiš. Ako se kladiš na svoju pobedu i ako daješ hint or tako da će ti igrati dobro i loše, nije isto kao kad dođeš... Ali ja mislim da se on nije kladio ni na jednu tekmu u kojoj je on igrao. On? Ne, on se kladio, on se kladio na sebe po ene minus. Ja mislim minus. Da su se to ljudi sprdali, ali da zapravo na kraju je ispalo da se nije kladio ni na... Kladio se na utakmice Toronta, ali ne kad je on igrao. To mi je ludo, vrat. Mislim, ja sam pročitao da se kladio čovjek na svoj minus po ene. Možda grešim, ali ja mislim da su to ljudi samo trolovali. Aha. Čekaj, da se kladio da gubi Toronto ili da dobije Toronto? Da gubi. Boš imao visoko mišljenje o sebi, ja? Hvala. Ali nije igrao te tekme i onda je meni to kao moment kao, brate, ajde, razumem tipa, banuješ ga ono na 2 godine, 4 godine. Mislim, brate, Ivan Toney je bio banovan sad u Premier Ligi, šta, na 8 meseci smo plaćali. Ali on je šmeker, on se kladio na sebe da će da pobede. Da, to mi je okej. Okay. Ja bi to dopustio, iskreno. To mi je šmekerski. Kao, zašto ne mogu da se kladim da ću ja da pobede? To mi je ono... To jeste validno. To je problem zato što kod nas imaš svaku kladionicu na uglu i onda kao... Ali nekako... Ne funkcioniše to baš tako kod njih. Mislim da je banovanje za celu karijeru malo preterivanje. Ma ne znam, mislim, to je mnogo veliki sad problem, povlači to pitanje što je uopšte Adam Silver dozvolio to sportsko klađenje, brate. Oni, bre, imaju dogovore i sponzorstva sa DraftKingsima i golnima. Koje su to pare? Jeste, brate, ali to... Malo je licemerno. To zvuči mnogo nekih, onako, tih zajebanih situacija, razumeš, kao na primjer ovo. I bilo je pitanje kad će ovako nešto se desiti. Da, to da. Da, kao, mislim, izvini, molim te, i mislim, realno... Ja sam video danas nekog na Twitteru i rekao u fazonu, ja da sam ono NBA Players Association, ja bi se vrlo vodio na to da je klađenje i sve to adikcija i da su oni banovali nekoga zato što ima adikciju. Jer je meni je suludo da ga banuju za celu karijeru. Ali to vam je sve neko okolišanje, lik je ispo mega retard, razumiješ? Da, mislim, jeste. Možda cuvatiš za milion ono... Razumeš stvari koje ti može on kao da kaže da je to bilo zbog toga, zbog ovoga, realno Rik je samo nenormalno debilčan. Ja mislim da su ga uzeli za primer, jer ja verujem da mnogo igrača to radi. Pa to ti kažem. I samo su njega uzeli
da pokažu, ali to ti, ali to ti baš kažem, on je baš igrač, kao baš je tip igrača kog oni mogu da uzmu za primjer. Realno, da. Dupe i ono, razumeš, liga se neće ništa razlikovati bez njega. Da, da, razumem. Da se, a to mi se ne sviđa, zato što kao, baš treba da imaš taj jedan veliki primjer, da ti se ne bi ponovo ponavljalo. A ne, ali ovako ti, da banuješ ove Nikogovića i kao... Ali ti misliš da se njima isplati da pa im ne banuju da nije... jednog, razumeš? Tyrese Halliburton. Tyrese Halliburton, pa naravno da im se ne isplati. Ne, ali... Isplati im se, ali ti se onda to ne ponavlja. Upravo si, ali ti ne možeš da kažeš da nije veliki primjer ovo, zato što, brate, banovanje za celu karijeru. Da, sad svi znaju da ne smeju to. Kao celu karijeru. Znaš, brate, to je nenormalno. Znači, čovjek je osuđen, bre, da mu do kraja života potencijalno Teodosić lupa šamare po slučajnici. Ljudi bre, zar nije Gilbert Arenas bukvalno svojevremeno izvukao pištolj u slačionici bio i nije bio banovan celu karijeru, bio banovan 5 utakmica. A to je zato što još me kerče. Razumeš šta ću da ti kažem, malo je ono, ludilo je da ga banuju za celu karijeru. A to ga brani, šta kako ide ono, First Amendment. Sve kad ste pričali o Arenasu, skoro palo mi je pamet, gledao sam neki podcast gde je bio Darko Milićić. Pričao kako je za malo prebio Dikembo, ne, Mutombo. Mutombo, da. I rekao, on je tu nešto našao mladima da se pravi pametan, imao sreće što ga nisam tamo izlomio. Brate, znate i da je Gilbert Arenas rekao da treba da zabrane evropskim igračima da igraju u NBA-u. Kruto mi je, on pričao da je zbog evropskih igrača kao NBA Liga Soft. Pa tad je i rekao ovo. Debilče. On je retard. Ne, čovek, čovek, on je u nekom paradoksu, 100%. Ma on je budala. A Darko, a Darko... Pa što to prilagođava nama? A Darko Milićić je najveća glava na svijetu. Apsolutno. On i Peković. Šta je priča, čovjek? Ne, Darko Milićić je mnogo ludli. Dobro, ajmo na NBA. Ajmo na NBA. Ajmo samo brze predikcije. Zašto? Za playoff. Pa, imamo hit, aj prvo, a to, za hit play-in. Hit Bulls, Jimmy Butler ne igra. Da, povredio se mučenik. Ma, utječe što je najgore, Bulls, jel su užasni. Bulls ulaze i gube u 4 od Bostona. Gube 4-0, Bulls su užasni, ono, iskreno, baš su užasni. Da, znači, Bulls ulaze i gube od Bostona, tu nemamo puno da komentarišemo. Šta kažeš, Bulls i Boston, ma ćao. Philadelphia, New York, to je iskreno... Pucanje! To ću gledam. Ne, ja mislim da će to biti City i košarka. New York će da ih ishapsi tamo. Ja isto mislim da New York prolazi. Brate, nemaju Randla. Hvala Bogu. Nemaju neki bi rekli možda hvala Bogu. Nemaju Randla, Anunobi igra s jednim laktom. Neće to toliko lako da bude. Mada, samo da kažem. Jalen Bronson igra Embiid, ja ne znam da li je on i dalje povređen ili šta je. Logika bi mi rekla da jeste. Ali, u nekoj atrofiji. Ali, izvini molim te, znači vratio se... 7-8 tekmi pred kraj sezone i jebo mater svim ovim bulja timovima. Normalno. Da bi sada čim je došao playoff, odnosno play-in protiv Miami-a, bio opet kakav je inače u playoffu, nepostojeći faktor. Daću mu priznanje, u četvrtoj četvrtini je imao nekoliko velikih koševa, ali čovek, ja... Su oni igrali protiv Miami-a? U play-inu, sinoć. Da. Jo, dobro, prosto. Meni on... Pa jeste bre, Batum ih je spasio. Alo, fourth quarter yelling, why the fuck Batum in, vrat? Čekaj, hoće da ostanemo na Embiidu, sad ću se sjetio jedne baš čudne ono, poređenja. Embiid je onaj lik koji... Sjećate se kad smo igrali Clan Warove, brate, u Clash of Clans? Ne. Embiid je onaj lik koji napadne najmanju, ono... najgoru bazu, brate. Tako sezonu je. Koji si ti geek? Ja imam seriju, znači. Čemu ovaj priča, brate? Pričali smo nešto o ovome. Pa koji si, brate, Town Hall? Brate, ne znaju oni... Da li bi prije bio Rush Town Hall 9? Što se te gledali? Kakav lik! Kakav geekčina! Sopo. Stvarno jeste, brate, vidi lik koji će da razvali one tamo. Ne, upravo si, ali si geek, bud. Pazi. Ajde, da se vratimo na brze predikcije. Knicksi, 76ersi, ja kažem Knicksi i dalje, zato što su se ovi mučili, brate, protiv ovog Miami-a bedno koji nije mogao koš da. Tyler Hero šutirao 5 od 70 iz igre. Ne znam da li ste ispratili to. Knicksi u 5. Knicksi u 6. Knicksi u 5, ja kažem. Knicksi u 5. Idemo, onda imamo Pacersi protiv Bucksa. Bucksa koji se raspadaju. Indiana prolazi, Giannis ne igra prve 3 tekme. Sigurno. Pa
NBA je stavio drugu i treću tekmu na NBA TV, što obično znači da ne očekuju da će biti naročito gledane, što znači da Janis verovatno neće kako igrati. Kako ste tu lepo slušali? Ma gotovo je, taj Milwaukee, bre, ćao, pasti. A i da igra Janis, Doc Rivers, brate. Ja, ma do, dobro. Doc Rivers. Ne veruješ, a? Glenn Rivers. Doktor Rivers. Doktor... mnogo nesreće. Doktor Govana. Doktor, Doc Rivers. Brate, ne... Ne mogu bre pričam o tom nečemu, baš mi je govno, smrdi mi. Ne, iskreno, Indiana je zabavna za gledanje, ali Milwaukee je truba, brate. Trubica? Možda ako se Janis vrati ranije, mogu da izvuku, ali ja, ja iskreno mislim da Indiana tu prolazi. Janis and the Gimpel? Ja mislim da će Bucks da se Janis. Da se izvuku? Brate, Indiana u šest. Dame time. Indiana u šest. Baksi ja u 7. Baksi u 7. Ja mislim da ih Indiana u 5 dobio. Ako ne igra Janis. Ne mogu to, brate, ipak je to Dame, ono... Dame time. Ne mogu Dame-a da otpišem tako lako, je. Bukvalno suprotno to da su. I Cleveland, Orlando. Naj NBA TV serija ikada. Brate, ovo je stvarno... Antonio Skli... Donovan Mitchell... Donovan Mitchell je šatro povređen, mislim već neko ma, vreme. Igra Mickey Mouse povređen. Serija boli nas uvora. Mickey Mouse daj, serija igra kreći. Disneyland team. Boli nas bre kurac. Iskreno, kogod prođe gubi od Bostona, tako da... Ko je drugi, čekaj, Cleveland team? Orlando. Ko je to team? Brate, Bankero, Franz Wagner, Cole Anthony, Jalen Suggs. Ko su bre ti likovi? Jonathan Isaac, Markel Fultz. Ko su brate, ali tamo igramo Bamba? Ne više. Ali po jedinu smo njemu bili poznati. Dobro. Ne, znaš šta? Nije dobar Bankero, aj sad aj ruku na srce da ne tu igra bre Goga Bitaci. Igra Goga Bitaci, bre. Ima bukvalno Franz Wagner najbolji igrač. Nije Bankero im je najbolji. Brate, ali ne, al nije, znaš ko je problem, znaš šta će to bude opasno. Nešto igra Franz, nego što igra Mo Wagner. Igra. To će bude zajebano, mnogo dobro Wagner, ali za kurac. I time ja ću iskreno reći tu Orlando u 7, iskreno. Meni se sviđa Orlando. Cleveland u 7. Ma Orlando, iskreno. To će biti, znate što će to biti? To će biti serija cigli, brate. Ma Cleveland u 6. Ajde bre, nema više pričam bre ovom govnetu i pređe na ajde, zapad. Ajde, zapad, zapad dobro, je zapravo interesantan. Dobro, ajmo brzo, Celticsi prolaze Cleveland. Aha, hoćeš do finala da predviđamo. Dobre, sve. To, ok, sjel. Boston dalje. Brate, Boston osvaja konferenciju lagano. Kažemo tu... Knicks i Bucks. Mo, kaki kurac bre, tu Boston bre idu... Knicks i Celtics i finale dobro, znači, istoka. Boston sve. Boston prolazi i to lagano osvaja konferenciju. Vi niste svesni koliko Knicks idu u finale. Ja sam za Knicks. Knicks idu u finale. Ja to govorim ovde. Knicks u 7 u finalu istoka. Boston će da se usmrdi. Boston smrdi, smrdi, osjećam da gube. Ja kažem Milwaukee, ti kažeš Boston, ti kažeš New York. Da, ja kažem. Sve smo se složili. Gugu na inter... Gugu, reci nešto random. Dallas. To nije istok. Protiv Clippers danas. Dobro, druga strana, Pelicans i Kingsi. Ja kažem Kingsi. Kingsi jer Zion ne igra. Ne igra Zion. Povredio zadnju lošu. Au, brate, opet mu atrofirali guzovi koji uvijek... Dobro, onda... Moraja Mills ga pegovala. Kako je ona odvratna, Buraz, ja ne mogu da verujem da je mogu s njom da se ljubi. Pa dva debela gmaza. Kako je mogu s njom da se ljubi, bre? No dva govnjata tamo ucvrljili se tamo u krevetu. Prvo bi ništa nije. Ja sam što dobro, ajmo. Guri gleda samo Barbie Afriku. Kingsi, ajde. Kingsi. Sašo Vezenkov protiv ovog... Tako ćeš da najaviš, a? Kako zove ovaj? Oklahoma. Protiv Josh Giddy-a. Josh Giddy-a, Josh Giddy voli underage devojčice kao i Drake. Je li osuđen on tu na kraju? Nije. Nisu mogli fake, ništa da nađu. Fake je bilo da je protiv... underage. Ili tamo nisu mogli, nikakve dokaze nisu mogli da nađu, a porodica te devojke i ta devojka nisu htjeli da sarađuju i istrazi, tako da su samo ono, znači, pustili. Znači, bila je neka Kićanović, a? Da. O, pa malo. Ja, a, Oklahoma, brate. Dobro, ajmo u... Denver Lakers. LeBron dobio po dupe tu drugi put za redom. Samo... Će opet da radi metro. Znate vi da ja imam osjećaj? Ma da... Ja imam D-Lo, osjećaj. D'Angelo Russell igra dobro u posljednje vreme. Ja imam osjećaj. Ja tripujem ili Mario lošio u zadnje vreme?
To se loži nego prošle godine. Pa, Marej generalno u regularnoj sezoni. Marej nikad u regularnom delu nije bio dobro, bure. Ali, ja ne znam zašto. Imam loš osjećaj. Na, pazi, realno trebalo je da dobijem Denvera, ali brate, ja imam neki blagi kenjaž od Denvera. Pazi, reći... A Jokić je samo najbolji. Hoću da kažem Nuggetsi u 7. Ali, LeBron u 7. tekmi. Da izgubi. A ne može, nije, ovo nije LeBron ko što je nekad bio, brate. Brate, mislim, realno su Lakersi tu gori ti. Da. Realno, pazi, ja i dalje mislim za Jokića da je jaje, ali lik je najbolji. Ali čovjek su oporsko jaje. Jedino for... Lik je najbolji ikada. Ne mogu da čuvaju Jokića. Zavisi od ostalih u Denveru šta će urediti. Somborska feta. Michael Porter Jr. od kad je pričao sa Lanom Rhodes je u ozbiljnoj formi. mislim da ga je ona inspirisala na neki način. Ali, ne znam, brate. Čime ga je inspirisala? Pa, možemo da samo to... da zamislimo. Dete to, ma? Možda je njegov dete. Kako funkcioniš u porodici. Ja sam da majka bude... šestora dece. Ne, čovjek. Reći ću Nuggetsi u 6, ajde. Nuggetsi tu. Ali hoću da bude zabeleženo da nemam dobar osjećaj i da mogu da vidim da Lakersi... Mislim, ja bih voleo da Lakersi prođu. Kobre se digra broj play-in, čak i to me zanima, to nismo ni rešta. Kingsi protiv Pelicans. A, dobro, da, izvinjam. Sorry, mozak mi je atropio. Sorry. Sorry. Ja navijam tu za Lakersi, ali mislim da Jokić je pobedio. Minnesota protiv Suns. Minnesota. Ol će da ih razvali Minnesota. Minnesota i to pet. U pet. Ima da ih posprda se tamo s njima. Znaš ti da su Sunsi su statistički najgori tim u četvrtoj četvrtini u istoriji NBA lige. Ili tako nešto. Sunsi su po statistici najgori tim u istoriji NBA lige. Smrljivci. Ne, ali ne ironično, mnogo su loši. Sam si prolazi. Ma ti si lud. Ima da upale drugu mašinu. Kad vidim onog bukera kad kaču na njegove kerine tamo kad se šminkeriše po Instagramu, Kenja mi se bre od njega. Sanci su očajni. Sanci ima da upale drugu mašinu, jednostavno Durant. Majok. 70 pojena. Durant više nije ono što je bio. Vidi se ove sezone pad. I po prvi meni put. Najluđi matchup. Ovo... Prve runde, Clippers i Mavericks. Ovo je treća runda, brate. Ljudi, ovo nije smelo da bude u prvoj rundi. Šta? Clippers i Dallas. Ovo je depresivno što je u prvoj rundi. Clippers i lagani. Ja stvarno ne znam. Meni je ovaj zapad užasan, ja ne znam ništa, brate. Vi razumete da Dallas ide u final NBA? To sam nešto, to sam pričao s mojim velikim drugarom, stručnjakom, VP-om. Znate li koja je fora? Na zapadu bre ima 5 timova koje ja mogu da vidim da dolaze do finala. Dallas ima Exum. Oklahoma, Minnesota, Denver, Dallas, Clippers. Svih 5 ja mogu da vidim u finalu. Ja mislim da Minnesota igra finale konferencije sigurno. Ne može. Idu na Denver u drugoj rundi. Da, dobit će bre Denver. Misliš da dobijaju Denver? Pa jedino oni mogu, ja mislim, da se takmiče s njima, realno. Brate, ono... Jer imaju Gobera i Keta i ovog... Imaju bre, Gobera, imaju ovog Milana Zečević iz Triple Threat. Ne, kako se zove, bre onaj... On inače Karl Anthony Towns ako nisi upućen. Skonto sam. Kako... Čekaj bre. Nazarida imaju. Brate, imaju ono što bi se... Koga imaju? Nazarid. Nema vas. Imaju, brate... Kao što su Lakersi 2020. imali ono Dwighta, Anthony Davisa i ko je još bio u tom timu kad su pobedili Nuggetse u Bubble-u. Imali su gomilu ono velikih likova, razumeš, da prave probleme Jokiću. Da, za njegov Megi, to, ne. Megi igrao. Moguće da je bio Megi, da. Igrao Megi za znači, Lakers. Znači, kao jedino Minnesota imate igrače koji bi mogli tako neki problem da naprave da. Jokiću. Koliko je dobar zapad. Ali čekaj, da se vratimo. Dallas Clippersi, meni je to ludilo. Ja ne znam. Će i Dallas. Kawhi je... Zabude Kawhi povrdu. Kawhi je questionable za prvu utakmicu. Pa ja mislim da neće ni igrati. Ali zanimaju oni bre, oni u Clippersima neku, ne znam, Kawhi, neku majmunsku politiku, ono da nikad neće da govore da li je povređen ili nije povređen. Nešto, neka glupost. Trenutna priča je da se oporavlja i da je okej. Okay. Ali kao za njega nikad ne govore ono kao tačne informacije šta mu je... Pa sada su bili, za ovo su bili dosta otvoreni. Bilo je da nešto je na kolenu, to je ono koleno gde je pokido ACL i da mu je nešto naduveno bilo i da ima neku iritaciju, nešto, ali kao, Clippers idu dalje. Koliko? Clippers idu dalje.
Dobro. Ovo je u depresiju. Dallas ide 7. Dallas u 7. Ja isto mi za Dallas. Clippers je 7. Dallas je u naletu, Clippersi su malo lošije završili sezonu. Da, Clippersi ikad dobili Dallas? Jesu, pa oba puta do sada. Svarno? Da. To ti kažeš. Perhaps. Samo što je Doncha imao onaj nenormalni game winner protiv njih. Onaj step back sa 20 metara, brate. Posle 700 poena. Da. Ok, ajmo dalje. Dobro, idemo Oklahoma protiv Clippersa, to je Dallasa. Ja kažem Dallas. Ja izdu mi za Dallas. Ja kažem Clippersi, idemo dalje. Po meni Dallas ide u finale konferencije. Ja vjerujem tu Anđe. Po meni je to samo stepenica za dalje. Dallas... Ko dobio Clippers i Dallas, taj mi dobio Oklahoma. Da, ja mislim da Oklahoma ne ide u finale zapada. Ne, vidjet ćemo. Kako god da okreneš. I onda imamo Denver protiv Minnesota. Ja i dalje mislim Denver, ali u 7. Šta znam. A Dallas protiv Oklahoma nisam rekao, to će biti u 6. Dallas. Možda čak i 5, da. Možda Dallas možda prođe u finale ligi i onda tamo da i... Prati imaju Exuma. Prati imaju Exuma, ko da imaju, brati. Prate. Čarobni. Exum im je game changer. Jest. Da. Sigurno. Jel imaju Lesora na centru? Čekaj, i šta vi onda kažete za Minnesota i Denver? Odnosno, jel neko rekao Lakersa na kraju? Ja sam rekao da misli da će Minnesota da igra. Ja nisam rekao da ja misli da će Minnesota da pobedi Denver. Iskreno. Ja mislim da Minnesota dobija Denver. Mora tako neka NPC ekipa da dođe do finala NBA. Bro. Minnesota dobija Denver, a ako Lakersi prođu dobija Minnesota. Dobro, da. Vraćamo to Dallas finale, ja? Ja mislim da Minnesota gubi bilo da su Lakers ili Denver, ali i jedno i drugo mislim da ide u 7, svakako. Dobri, šta smo onda rekli za finale u suštini? Pa, znači onda nam ispada to. Dallas... Mislim, zavisi kako gledamo. Dallas i neka kombinacija Minnesota, Denvera i Lakers. Ili dobro, idemo Minnesota, Dallas, to je najizglasanije. Da, i onda tu ja mislim da prolazi opet. Realno će Minnesota da ih prođe, ja mislim. Pa ne, Dallas, meni, nema, Dallas finale, nema kako da se bori s njihovom veličinom. Po meni je finale NBA Minnesota-Boston i mislim da će tu Boston da ih dobije. Boston dobija Minnesota sigurno 100%. Ako budu u finalu. Da, ja mislim da Boston generalno ove sezone je dosta komfortno. Ali ne mogu Anthony Edwardsa da otpišem, brate. Kako je to? A meni se malo Kenja od njega. I to sam isto imao u debatu sa mojim drugarom VP-om. Kako se zove... Brate, i to je ozbiljno pitanje, da li će se sljedeće sezone ponovo ljubiti usta zajedno Curry, Green i Thompson? Ne. Ja sam razumio da oni neće Thompsona da odjebu. Ako Thompson ne prihvati fazon 20 miliona, neće ga vratiti. Ne, ja ne vjerujem da će mu daju više para od toga. Ne, ostavit će ga sigurno, ali... Ali mislim da će on prihvatiti manje. Meni su ti, ja mislim da će ti Warriorsi biti u žestokim guzovima kroz koju godinu. Oni su već pa u guzovima. Mislim, njima je ona titula bila... Ono je jedna od luđih titula ikada, brat. Ja ne znam kako su oni to osvojili. Da. Mislim, znam, zato što je Tatum bio bulja u finalu, ali... Tad su trebali da se raspadnu, da se raziću lepo kod ljudi. Da. I da odu, onako, časno. Ne, Draymond Green samo nije trebao da udari Jordan Poole-a, ono kao... A daj, bre. Samo nije trebao to da uradi. Mislim da to nema i vibe-ovi bi bili na mestu. Mislim da nema veze to s njihovim mnogostoliko. Ja mislim da ima. Ja mislim da je tad sve otišlo u tri. Ljudi su se spasili, ono, odjebali su onoga retarda. Poole-a? Daj, bre. Ne, ja mislim da je to velika greška koju ljudi prave oko tog tima. Ja mislim da je Poole bio previše bitan. Zato što Poole ti je bio mnogo gotivan sa ovim kao malo tišim likovima, sa Looneyem, Wigginsom i njima. S Tristanom Vukčevićem. Razumeš? Znači kao, i dok je Poole bio tu, oni su igrali i hteli su da igraju. Sada Looney nezainteresovan, Wiggins da ne pričam o tome, taj čovjek treba u penziju da ode. Sprema se za olimpijadu. Najjače. Kad smo kod olimpijade... Čekaj neki... bre, šta smo rekli? Ko osvaja bre? Bostonica. Boston, vreme. Denver, ajde. Denver, repeat. Ja mislim da Boston uzima. Ali Denver smo izbacili. Pa da, ali ja govorim za sebe. Laganica, Bostonica. To je to. Denver ako prođe Lakers se osvaja ponovo. Denver malo. A Jokić je najbolji igrač ikada. Denver ako prođe Lakers se osvaja ponovo. Ako Lakersi prođu LeBron... 5. Jel pratimo ovo, brate, playoff zajedno? Molim? Moramo pratiti playoff. Moramo pratiti playoff. Na Discordu. Biće. Moramo. I hoćete sad primimo karting klub. Da snimamo live gledanje na kanalu.
Ne bre, mi u četiri ujutro. Nemamo mi facilities for that. Nemamo facilities. Dobro, ovak... Kreće playoff inače ovaj vikend. I igraju u fazonu pola deset, nešto. Dobro. Ajmo na biti. E, samo ću, aj, ali ovo što sve da kažeš, sad kratko samo da završi. E, ekipa Amerike na olimpijskim igrama, misliš to tada da kažeš. Da. Jel ima neko sastav? Je, ali igraće nam Pokuševski. Sad ću ja da izvučem. Brate, brate, ali moramo brate, da zovemo Jokić. Brate, svi odlučili da prijavimo. Jokić igra sigurno. Danas Pešić kao da... Da će svi igrati, brate. Brate, da, sem Jokića. Brate, da li moramo da prihvatimo Jokića? To je pitanje. Da. To. Moramo, brate. Brate, Amerika... Držiš ga i rukama Amerika, i nogama. Amerika vodi Dream Dreamo. A pazi, ako do, se ako, da se spišaju, pa ako se mi skupimo, ja iskreno mislim da možemo se šibamo. Možemo. Ne, full balkanska ekipa, da, ali Srbija... Ne, brate, može, opet imamo jak tim, brate. Šta nam je tim? Tim nam je Micić, Bogdan... Kalinić. Kalinić ili Lučić. Koji atrofiru, bar si. Jović i Jokić. Koji su? Kakav Lučić? Čekaj, evo ga tim. Evo ga tim. Znači... Bam Adebayo. Devin Booker, Steph Curry, Anthony Davis, Kevin Durant, Anthony Edwards, Joel Embiid, Tyrese Halliburton, Drew Holiday, LeBron, Tatum i potvrđeno je da će 12. igrač da bude Kawhi. Da, da, to je bilo posljednje. Uje. Kako tu startna postava? LeBron, Curry? LeBron, Curry... Tatum, Davis pod... i... Pričam. I Embiid. Ček. Prati LeBron, Curry sigurno, Embiid sigurno, mada ja mislim da Embiid neće igrati na kraju. Kavaj, šta bi s njimi sa Francuskom? Ali brate, na spisku je. Povredit će se. Znači, Bekiću, šta bi s njimi sa Francuskom? A ja je bre, malo ja je bre, čovjek, danas je likovalo pismo, procurelo je pismo koje je on napisao francuskom nacionalnom timu, pre tipa 4 godine, gde bio u fazonu... Ja želim da igram za ovu reprezentaciju, ja nikad nisam igrao ni za jednu reprezentaciju, ja želim da predstavljam Francusku, bla bla bla, nikad ne bi predstavljao ni jednu drugu državu. Ja čitam i ne verujem šta čitam, bukvalno. Koji je on, koji je on šljam? To je jedan ribo tekst, a? Da, da, da. Ma to je jedan, Macron i Embiid su jedan lagani Željko i Mirota. Ne, znaš šta ti je startna postava, brate? Curry, Edwards, LeBron, Durant, Embiid. Dobro, ako Embiid ne igra Davis. Ma lagano ih dobijamo. Brate, ja, možemo. Nama poku realno startna. Oni će se izgubiti zato što su previše jaki. E, znaš šta će da bude? Biće ono ko što kače za Zvezdu, ono da se igrala samo prva četvrtina, mi bismo bili osvajači olimpijskih igara. Neće. Brate, ja, ono iskreno kao ja bi sve prihvatio, ali ova ekipa je toliko jebeno. Brate, ako dođu Jokić, Bogdan, ako skupimo stvarno 12 naših najboljih, imamo najboljeg igrača na terenu. To jeste. Imamo. Imamo, i razumeš, imamo ako dođe... Imamo najbolji šuter u Atalanti. Ako, ako dođe Jokić, ako Bogdan bude u dobroj formi, stvarno mislim da možemo svašta dobiti. Da li zovemo Nemanju Nedovića u reprezentaciji? Nemam se penzionis. Rekao je da neće da igra. Reprezentacija di si spast. Da će mlađi da sada preuzmu, da je on dosta. Pa ostavio. Igra se mislim, i po našim Bogu, pravilima. Mislim, hvala Bogu, ali kolutam očima na njegovu izjavu. Naša pravila, ozbiljnije taktiku, shvatamo od njih, kao možemo, brate. Ali, e, ja, ali, znaš koja je fora? Biće loženje, brate. Biće pravilo. Brate, mnogo mi je osvojimo, jačo... Osvojimo, odemo u finale i kako ide? Uzmemo bronzu ili uđemo u finale. Ne, ali iskreno... Pešić. Ali iskreno, po imenima... Ova Amerika mi je mnogo jača od Nemačke. Ove sad nam sve. Naravno. Znaš šta mi je vrištanje? A ne, nego Srbija mi je manje slaba od ove Amerike sada, nego sad na svetskom što mi je Nemačka bila slabija od Amerike. Znači bliži smo sa Jokićem, Dream Teamu Amera, nego što smo na primjer sad bili Kanadi. Sad mi je Kanada bila jača, mnogo više nego što su Ameri na leto jače od nas. Brate, ali ova ekipa Amerike na svjetskom prvenstvu, na svjetskom prvenstvu je bila karakondžula, ona nije ličila ni nešto, brate. Pa da, ali zašto bi zvezde ličili, zašto bi ljudi sa još većim egom ličili na nešto? Ali oni su već igrali zajedno i već su osvajali. Pa jesu, ali... Kao jedini lik koji tu nije igrao do sada na olimpijskim igrama, ja mislim, je zapravo Steph Curry. Edwards je igrao. Embiid. Igrao je na prošlim. Embiid nije igrao. Ja mislim da jeste. Tatum je igrao, dobro Embiid, da, Embiid, da. Anthony Edwards. Ma dobijamo ih lagano. Olimpijski igra nije igrao. U grupi nas trpaju, u finalu ih dobijamo.
Ja mislim da Edwards jeste igra olimpijski. U, znaš ko može? Donč može da nas usre ranije. A ne, on nije ni otišao faz. Neće on igrati, brate. Neće igrati. Što ne bi igrati? Nisi kvalifikovali? Zato što su u nekoj zajebanoj onoj kvalifikacijom. Mislim, u, ali imaju Josha Niba. Jebote, da. Juj, da. Ma bre, Kanad, ja, evo, opet ja sa Kanadom. Brate, Kanada je mnogo ozbiljno. Igraće i Jamal Murray, brate, i Andrew Wiggins i... Mi smo od Kanade jači tim. Mi smo od Kanade potpisujem. Imaju Šteja, brate. Sa Jokićem smo jači tim. Juj, kako će da se... Imaju, znate koga imaju? Imaju Dillon Brooksa. Dillon Brooks. Dildo Brooks, sretno. Dildo Brooks. Brate, već je bio gužen letos. A Dildo Brooks je bre prošlog leta ozbiljno igrao bre košarku za tu Kanadu je. O, super mu je. Brate, najbolji igrač bre Kanade. Pretvorio se u Kawhi Leonard. Najbolji igrač onaj back bio onaj neki što ne igra u NBA-u. Nikola Alexander Walker. Da. Igra. A igra. Evo igra u Minnesota. Igra, brate, ko Vukčević. Igra, ozbiljan je bre u Minnesota, bitan im je igrač. Pronašao je formu. Bitan ko ja u našoj... Dobro. I sad kad smo prešli s ovim nekim polu NBA i evropskom košarkom, da dođemo na Gugin fah, konačno. Što mi samo Gugu nismo ubacili sada? Što je... Sedeo je se... Hteli smo Gugu... Ja sam bukvalno blijan na pol. Hteli smo Gugu da aktiviramo... Šta već, igricu? Hteli smo Gugu... Aj razbijemo s igricom pa Evroligu za kraj. Da, hteli smo Gugu da aktiviramo, ali... Nije ali moram da bežiš tamo. Dobro, sam se cigarisao za mikrofon. Nema igrice, ljudi. Nema igrice. Ne, ono, da izađem šta ja imao da budem sad za ovu igricu koju nije smislio za mene. Pa što da budeš dok hoćeš da... Ali ti ćeš smisliti za njega. Post će biti Euroliga, tako da... Ne, smislim da smislim će. Pa i to, to. Možda budeš. Pa idemo jadno lagano. Čekaj, jel da izađem? Budi to malo za neku reakciju. Biće igrica za tebe, samo polako. Samo polako. Dobro. Pa! Al kao kad budete... Bjelajac! Daj deljinac. Bjelajac! Reci ja. Bjelajac! Molim, molim. Čekaj da vratim. Čekaj da vratim. Bjelajac! Da. Jebote. Imaš 10 pitanja da mi postaviš da pogodiš evroligaškog igrača. Dobro. Dajte. Jedan basket news stil, a? Dobro, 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 okej. Jel penzionis? Nije. Doduše, možda će mi trebati. Ovako, dobro. Je li Amerikanac? Nije. U redu. Je li igra play ili back? Igra. Igra play ili back? Dobro. Je li igra trenutno u ekipi koja je u top 8? Igra. Opa. Nisi baš na nekom znaku, ono, odsekao si 10 ekipa. Dobro, lagano, lagano. No, dobro sam. Je li igra za špansku ekipu? Ne igra. Dobro, znači ostali su mi Fener. Ostali su mi Fener, Panata, Olympiakos. Fener, Panata, Olympiakos, Maccabi. Šta? Back play. Back play. Aktivni igrač. Je li igra za grčku ekipu? Igra. Je li pitao nacionalnost? Jeste, rekao mi da nije Amerikanac. Da nije Amerikanac. Znači igra ili za Panatu ili za Olympiakos ili Quebec ili Play koji nije Amerikanac. Znači to mi se svede na Slukasa, Slukas, Grigonis. To. I čak i nije, možda je Vildoza. Ili je možda Larencakis, brate. Je li igra za Olympiakos? Pa i seci ih malo. Igra za Olympiakos? Ne igra. Znači igra za Panatu. Koliko još imam pitanje? Mnogo. Mislim da sam pitao 7 ili 8. Realno si na još. Imaš još dva pitanja, nije li? Ajde, dobro, dobro. Mogu još dva pitanja, onda da dam moj konačni odgovor ili... Ne, u dva. Ajde, daj mi dva gesa ili tako nešto. Ne, u dva pitanja ti je konačni odgovor. Znači imaš još jedno pitanje i konačni. Znači otkrio sam da igra lik u Panati, da igra play ili veka i da nije iz... i da nije Amerikanac i da trenutno igra. I ovako ću da probam da skratim... Da li... Sad ne znam da li ćete to dobro pogodiš. Da li igra playa? Pa, kritično pitanje zapravo. Ne bi rekao da igra playa. Ne bi rekao da igra playa. Znači rekao bi da ne igra playa. Pa više back. Više back. A dobro, sve ti je rekao. Bratil Grigonis. Dobro, jeste. To... Bravo! Ja. To je pravo iskreno bilo baš ja dobro. Ja bi pogledao Vildozu posle tog odgovora. Zato što si rekao više beka, Grigonis je baš čist bek.
Pa dobro, da. Razumiješ. Meni je bilo pitanje zato što Grigonis možda igra i krilo i zato sam bio malo zbunjen. Ma to je meni bilo dvoje. Ali kao, ono, kao znao sam da ne bih bilo dozor da kažeš da ne igra playa, brate, u Zvezdi igra samo playa. Pa. Bravo ja. Hoću ja. Pa gospođa. Hoću ja. Kalu! Da li je aktivan evroligaški igrač? Pa jeste. To, da li... Treba sam nekog retire da vam dam, brate. Da li... Kalo ko bolesno. Da li je njegov tim zapadno od Češke? Kakav je? Nije. Ti treba mapa. Da li je na Balkanskom poluostrvu? Uf, ovo je dobro pitanje, čekaj. Stari, moram da pogledam, brat. Kakav idijanac. Dobro, sad znam. Sad znam. Pa zašto, koliko pa, si ja ovo ubao, brate? Zato što nije siguran da li je, šta je kao Grčka neko. Pa ne, nego ne znam da li su Efes i Fener, da li su na Balkanskom poluostrvu. Pa recimo da jeste, eto. Dobro, znači igra u Efesu. O, ubrate, ali ga izuništao. Uništio veliko. Brate, pitao je 4 pitanja, lik. 3. 3? O, da, jeste 3. Ajde da proverim. Igra u Efesu. Igra u Efesu. Dobro. Da li igra centra? Ne igra. Da li igra 3, 4? Ne igra. Da li igra ovo je često? Pa ne igra. Koliko pitanja spucao ti sam? Ovo ispituje već 7 pitanja. Znači, back. 7 pitanja. Imam još 2 pitanja i pogađaj. Da, da. Ima da li je Amerikanac? Jeste. Dobro, ništa mi ne znači. Dobro, pazi, sad imaš tu, koliko imaš opcija zapravo? Buboa. Ne. Teliki Francuz, ono si ti real. Da, upravo. Ovo da je. Dobro, malo je bilo rasistički, ali nije strašno. Bro, ti imaš jednu jedinu jebenu opciju koju možda bude. Elijah Bryant. Bravo. Jeste, ja. To. Bravo. Firma. Hoćete smisliti za njega? Smislio sam igrača. Vidite njega. Kako ti valio džoku. A Guga, ti pitaš pitanja Bekića? Šta da bi bilo? No pitaj, kao me, da pričam. A možete i vi da vidite. Ajde. Čekaj, da zase. Može, sliđem se. Okej, okej. Okej. Idete vidim... Čekaj, malo je čudno njih dvojica, aj neko odavde od nas dvojica. Auj, brate! Ti imaš 10 pitanja, nemoj. Aj neko od nas, čudno je da ga ti pitaš, neko mnogo ste blizu, brat. Brate, nismo mnogo blizu. Brate, okej. Dobro, ajde. Okej. Da li je... trenutni igrač u NBA-u? Jeste. Dobro, znači nije ni penzionista. Da li igra na zapadu? Ne, trebao sam fudbalera tamo da. znači istok. Da, broj mi pitanja, molim ti. Okej. Okay. Sidan, odlok. Istok. Da li je bio All-Star ove godine? Ne, jebote. Nije realan. to znači da neki retard. Po Bilajčevoj reakciji. Nije retard, da nije bio All-Star, ono nema šanse. Dobro, ja njega mnogo cenim kao igrač. Možda previše. Dobro. Da li... da li je starter u svojoj ekipi? Jeste. Okej. Okay. Jeste. Da li je... To je već 4. Da. Da li je frontcourt igrač? Znači, da nije play ili back? Da. Okay. To je peto pitanje. Shit. Nimaš ništa dalje. Nemam ništa, bukvalno. Imaš dve blage. Znaš da lik igra 4 ili 5 i da nije bio All-Star na istoku. Ono, baš je da li je njegov tim u play-off? Da. Ne play-in, znači samo play-off. Da mu je siguran u play-off. Da. Na tome. Okay. Znači, čekaj da prođem kroz play-off ekipe. Znači, to je Boston, to je Milwaukee, to je... Indiana, to je Knicks i... Cleveland i Orlando. Cleveland, Orlando. Dobro, zajebao si se, mogla i Philadelphia da bude. Dobro, ne. Nećeš pogoditi. Ovo je već bilo 6, ovo je već bilo 6. Ne, je li ovo 5 ili 6? 6. Bože, nema šanse, znači nema šanse. Da li je... Da li je primarna boja njegovog tima zelena?
Da. Okej. Okay. Okay, znači Milwaukee ili Boston. Nije loše, bravo. I starter, ovo se lepo. Starter front court i ti ga ceniš. Ovo je sad već, sad smo već ono... Zaboravi da ga cenim. Ne znam. Dobro, da nije cenim. Bitno, ali skontaš sad mogu da biram između šest igrača, bukvalno. Da, da, realno. Jest. Pa seci. Realno, osim ako se ti nisi... Maš, imaš još dva pitanja i da pogađaš. Čekaj da razmislim, znači ko je... Znači imamo Janisa, imamo Brook Lopeza, imamo Chris Middletona. Znači to su front court u Milwaukee. Nadam se da si ih tako gledao, zato što kao backcourt su Lillard i Beasley. Lagano. Weasley. Lagano. Dobro. Ronald Weasley. Dobro. I onda imamo Boston. Znači imamo Porzingisa, Tatuma. Ja sad ne znam ko se njima tu vodi, brate, ono... Jel' centar? Jeste. Znači Porzingis ili... Možeš dva pitanja, brate. Imaš dva pitanja? Da. Znači Porzingis ili... Možeš, imaš jedno i onda da pogađaš. Pa mogu i sad da pogađam. Okej, ajde, pogađaš. Da, pogodi. Znači Porzingis ili Brook Lopez? Ne znam. Pogađa, ajde. Da li ćeš izdavati izdavati? Porzingis. Bravo. Bravo ja. Kristaps Porzingis. Ja, brate, da... Mnogo je pitanja. A mnogo me usralo ovo za zelenu boju. Jeste, tu. Brate, da to nisam ubo... Da si pozvan onog Miles Turnera da mu daš, tako rekao... Da to nisam ubo, onda bi mi ostalo, razumeš, Cleveland, Knicks i Orlando, i kao, to bi već onda bilo malo zajebanije za pogoditi. Bravo ja, 3-3. Jer bi mi ostalo mnogo više ekipa. Jebote, karting klub znalci. Pa, svaka čast. Dobro, pa, završili smo ovo, imamo još malo Euroligi. I usralo me za centar. Još malo, zadu. I usralo me što je bio centar. Jer da je bio Euro, ono, Euroligu, Euroligu. Ligu, Euroligu. Liga. Da ja nestanem sad, hoćeš mi... Jebem ti život. Aj, gubo na mikrofonu. Ja nemam šta da kažem za Euroligu. Možda bi Euroligu ostavio za gost. A? Da skočimo, ej ti. Ajde. Možda bi... Stani, Vekiću. Možda bi Euroligu ostavio malo, za gost. Baš ćemo malo Euroligi. Možda, ali možda da ostavimo da bude na što kaže Toma, stay tuned. Stay tuned za epizodu sa... Mučeni Guga. Snimamo u nedelju. Da, bukvalno mučeni Guga. Ja čekao ova dva sata. Tako da će biti stay... Možemo, mislim, malo... Hoću samo prođemo naš prvi drugi tim ovdje. Ajde, evo samo da kažemo naš prvi i drugi tim Euroligi. Da. Okej. Se smislili? Pa... Čekaj da razmislim. Ja sam ispisao svoj, tako da ono... Ja isto znam svoj. Ajde, Gugo, ćeš se zameniti s Kiđbetom. Čekaj, moramo skočiti. Čekaj da kažemo ljudima, moram da kažemo. Ljudi, sad prelazimo na Euroligu, ja nemam ništa da dodam što se toga tiče, osim da, Partizan je ispao. I Guga i ja ćemo sad da se promenimo. 3-4. Ti brate, 3-4, ajde skoči, molim, 3-4. Jeba vas futbal. Ajmo. Ma ne s tom, nego... Čekaj bre, razmisli. Tak si spotio. Ajde, ja čitam sebi. Ajde, čućeš i naše predloge i nećeš imati puno problema. Sastavljen sam onako kako Euroliga sastavlja, ne baš ono po pozicijama, ali kao držao sam se donekle. Dobro. Nemam baš dva centra. E da, to je bitno, nemaš dva centra. Mike James. Dobro. Baldwin. Hezonja. To se slažemo obojica za Mike James i Baldwin. Ja ne. A koga ćeš ti, Teodosića? Dobro je, čućeš. Dobro. Hezonja, Šengelija. Ali pre bi da idemo... Ne, razumeš, ako se razlikuješ da ti kažeš šta ćeš. Aha, dobro, mogu onda da kažem celu petorku što sam. Pa ne, zato reci, treba da idemo na bekovima. Okej, ajde playback. Okej, okay, meni su Mike James i Keenan Evans. Keenan Evans ispred Baldwina. Da. Mislim da ima bolju sezonu. Pa, i Baldwina. Šta znam? Dobro, ajmo treći igrač. Hezonja. Hezonja. Možda Hezonja ili Musa, ne znam. Hezonja mi je bolji. Šta ste rekli za četvorku? Četvorka, Šengelija. Isto, Šengelija. Moneke. Petica, dobar. Josh, Nebo. Lesor, brate, ko kuća. Lesor, ko kuća. Nebo ima fenomenalnu. Lesor je neuporediv ni sa jednim igračem. A Lesor je, brate, tu od oktobra. Nibo se pojavio u aprilu. Slažem se, ali Lesar ima mnogo bolju ekipu. Mislim, okej, okay, ne bi rekao da ima Maccabi kampa. Ja, iskreno, a ne možeš Keenan Evans. Ne možeš Evans. Ne znam. Meni je, okej, okay, možda sam se zeznal, ali hoću malo tako ekstravagancije. Ali ima svoje argumente, bre. Ima svoje argumente. Nosio je onaj mučeni tim Žalgiris. Da. Kao baš ih je nosio.
Si ti ispucao svoje? Hoćete drugi tim? Pa da, ja sam... Second team. Kezonja, Lesor, Šingelija. Hoćete vi da razmišljate ili ja da čitam? Čitaj, ajde, reci, reci, reci. Nisam smislio, brate, beka baš. Beka play, ali ajde, sad sam lupio, bukvalno. Teodosić. Larkin. Dobro. Musa, Moneke, Veseli. Musa, Moneke, Veseli. Jo nisam, ne, okej, okay, nisam stavio Lesor, ali dobro. Dobro, Veseli mi sigurno, hoćeš mi kaži da ti Lesor nije u prvo dva tima. Pa, sad sam provalio da to nevalja. Ovo je prso skroz. Da, prsotinec. Ne, treba, treba da bude zapravo. Jedino Veselog da gurim još na četiri. Da, to sam zapravo hteo. Meni su playback Larkin i Baldwin sigurno. Meni su Evans... Dobro, da, i ne znam ko ti je. Mislim, ne znam koliko je Larkin zaslužio ove sezone. To je meni to. Pitanje. Znaš, kao, možda bi čovjek predstavio Kampaca. Da, Kampaca mi je pre. Možda mi su mi pre Kampaca i Baldwin. Meni je Kampaca i Evans. Nemamo Kampaca da izbaci. Meni je Kampaca i Baldwin. A onda s druge strane, na trojici bi možda stavio Shields. Iako njegova ekipa ima lošu sezonu. Nije mi za, ne, a nije mi, da, nije mi za to. Baš bez dobro, i play-ina, razumiješ. On ima dobru kao za sebe statistiku, ali nije mi on toliko dobar. Ali onda bi možda čak i stavio Grigonisa. Možda. A tako isto, na primjer, za četvorku... Pre bi stavio Nana, brate. A Nana umjesto Kampaca? Nema kakav Nan, bre, on je rekao. Dobro, da. Kako je li Nan u top 5 bekova? A jeste. Jeste. Ali nije mi u top 2. Kako to se s top 4? Pa, ne bi ga račun neko play. Mislim, možem da igra play, ali ne bi ga račun. Znači, to onda, na 4 kao realno treba da stavim Šengeliju. Ali kada bi kao gledao to koliko je, razumeš, neko improved i koliko je neko zapravo ima mnogo dobru sezonu iza sebe, s obzirom što se očekivalo od njega, krivo mi je, razumeš, na primjer, mi Togloa da ne stavim. Meni Peters. Ma kakav Peters, bre. To su lepo naši drugari iz jednog podcasta rekli da je lik Kretenković. Jeste, stvarno. A jeste, lik je pravi, lik je pravi Kretenković. Ono, samo stoji ćoško i šutira trojke. Ali kako šutira? Lepo, lepo je rečeno. Sale je za njega LeBron James. Znaš ko je meni trojka? Hayes Davis. Au, dobro. To je meni palo na pamet, ali da, da, Hayes Davis, sigurno. Mr. 50. Jeste, Mr. 50. Mamu mu jebem kako nije dao Efesu. Šmekerica, iskreno. To bi ga učinilo prvim timom. Šmekerica, šmekerica, laganica. A sad za centar, drugog najboljeg centra. Meni je Veseli tu bez presedana. Znaš koga bi ja možda stavio? Zato što mislim da je do pred kraj svoju ekipu nosio sam. Možda bi čak i Baki dao. A mnogo mi je nisam. A bio je fenomenalan. Skoro cijelo sezono. Tako Bolamboja da staviš, brate, ne moš. Pa pre bi Fala stavio. Ej, Fala, razmišljam, možda Fala iz Olimpijakosa. On ili Falso mi. Neko, Veseli je mnogo dobar, ali neko ne odskače mi od ostatka njegove ekipa. I Baka mi je stvarno ludilo. Dobro, to da. A ja ne znam sa četvor... Neko ja nisam očekio da će bude ovoliko dobar. Nije mimo neke toliko zaslužio. Ma kako bre nije. Bukvalno je most improved player. A dobro, jeste. On isto je most improved player. Kad si krenuo da pričaš o tome, ja bio u fazonu, ok, pričam o Nekiju, ti kažeš mi Toglu. Mislim, kao, mi Toglu ima neku karijeru iza sebe. Mo Nekije mi je u prvoj ekipi. Aha, okej. Pa dobro, sad sam rekao. Dobro, nismo slušali. Dobro, meni je Mo Nekije drugi tim. Dobro. Kako zove, ne znam, neko ne mogu da ubacim Mo Nekije. E sad ovako, kao, ajde da kažemo, kako biste rekli da je most improved player? Pa Peters, mora Peters. Brote, meni je driller. Cody driller. Ali on igra prošle godine, on može bude najbolji Novajlija. A dobro, objektivno je to Mo Nekije, verovatno, kad bi gledao. Ili on, ili Sedekerskis. Meni je Peters. Ili Sedekerskis. Za mene... Nabođena te statistika, jeste, bili ste upravo. Sedekerskis je lud, brate, on je mnogo dobar. Ma da ne ja znam, ma kako se. Ma tu istu priču može Bolomboj da ide, razumeš? Može. Možda ide Bolomboj u tu priču. Kao, on isto ima drastičan skok u kvalitetu, odnosno na protekle sezone i sada. Mada, s druge strane, u Zvezdi ima mnogo više prostora nego što ima ikad pre, ne znam. To se i tako gleda. Može Bolomboj... Ili... Pa, Mo Nekije, mislim. Mo Nekije, sigurno bi dali to Mo Nekije. Ma ja ne, ja Peters. Dobro. I kada bi, kome bi dalo, kome bi dao Defensive Player of the Year? To mislim da svi imamo slično. Pa, Grant, šta? Grant meni isto. Da, da. Grant, kukuća. Grant mi kukuća. I šta još onda ispada MVP? James, brate. James, mislim da nema konkurenciju. Mislim, ekipa mu je top 4. Bolestan je James ove godine i mislim da će ove godine... I Six Man. Ali malo je stao, iskreno. Six Man of the Year. Mi to oglo. Ali da li on Six Man, brate? On je starter ovo kasnije. Pa dobro, onda nije. Možda Bonzi Colson. Mada i on je starter, ali... Da, i on je starter.
Sixth man. Na kakav Nemanja Nedović. Nemanja, Sixth man. Uđe skupe da pop kori se. Brate, šest. Pa dobro, kasnije bio. Vondo Vrajt. To fali je Sixth man, realno. Nema, nije mi Moses Wright šesti. Najbolji šesti igrač u ligi, najbolji šesti. Pa Grant isto je faktički šesti igrač. Pa da. Ali neko ne bi mu dao ove nagrade, onda to mi nije fora. Da, to mi isto nije gaš. Brate, najbolji šesti igrač. To je, viš, to je mnogo dobro pitanje, brate. A možete uvek uleti neko izravo. Ali problem je što u Euroligi kao starteri se mnogo menjaju. Pa nema ko NBA-u da baš ima šestog igrača. A ne znam, kad bi ovako gledao, brate, šesti igrač. Onako neko da znaš da ulazi iz klupa i da će napravi haos. A brate, ono, ne mogu sad to da mu dam, zato što realno lik, ono, Partizan je doživao veliki raspad i on igra užasno u posljednje dva meseca. A ko to bi bio Aleksa? Da. Ali da, da se ono, da, pa da se Partizan nije raspao i da se on nije raspao. Znaš ko je meni isto tu? Diallo iz Monaka. Jest. On bi mogao mi bude dobar six. Diallo iz Monaka, a možda čak, brate, i ovaj iz Fenera. Brate, ono da je cijela sezona igra u ovom ritmu kako igra sad, brate, dao bi Tariku, to ne bi trepno. U, da. Kome? Biberović. Ne bi trepno, brate. Ali kasno je. Ali on je kasno krenuo nekako, otkud znam. Baš mi je to onako diskutabilno, možda čak i Elijah Bryant. A nekako je gej da staviš centar, brate, za šestog igrača. Nema tamo pa Tarik nije centar, brate. Tarik Biberović. Ne, nego ja razmišljam u sebi. U glavi mi je, brate, razumeš, fal je šesti igrač, kao. Dobro, nije okay. Prvi petard. Ali fal je celu sezonu provao ko starteru iz ostanku Milutinu. Da, iz ostanku Milutinu je provao ko starteru. Ne znam, to bi... To Milutinu neko... najbolji šesti igrač, kao. Jebi ga sad. Ajmoš. Brate, ne znam, stvarno ne znam. Možda to je brdo. Možda Perisli, mada on igrao play history da kolobio poređen cele sezone. Napišite nam u komentarima, a? Možda stavio, slušaj ovo, brate, ali ovo je malo ludački. Brate, Butkevičius. Kaki kurac sauna. Ne, nek nas zajebao. Butkevičius! Ali dobro, što je najgore, nije loš. Toliko loš predlog. Butkevičius, moj dobri. Mutavi. Baš. Najbolji. To. Most improved player. U tu bi isto, brate, Lignislav bi upao tu priču. A pričali smo već za to. Šta? Već smo pričali o tome, na kraju si rekao... Brate, formatirao mu se disk, ja bih ga ljudi. Jebo mi je Lignislav. Kako se zove, imamo najbolje Novajlija, to je baš Evroligaško. Najbolje Novajlija je Kendrick Nunn. Da, dobro, to mu dajemo. Kendrick Nunn, da. Ajde, nije Kendrick Nunn, daj mi. Pa onda je Cody Schiller. To se ne dođe i Baka Novajlija. Pa dobro, da. Da, ali nanje. Ali Cody je ovo prva sezona. Cody Driller, prvi put u Evroligi, show business. Da. To je ta jedna, Baskonijici na lagana dođi škola. Dođi Bekiću za intro. Lagana priča od Baskonije da naprave od igrača playmakera, posle da ga prodaju za velike pare, on bude jedan Darius Thompson atrofiran. Darius Thompson. Darius. Milajac, voziš me do kuće. Devojke, javite mi se u DM. Ćao.